Pete Maverick Mitchell. Your reputation precedes you. Good morning, aviators. This is your captain speaking. Tom Cruise se vratio. Top Gun Maverick. U bioskopima od 25. maja. Ćao svima i dobrodošli u novo izdanje Lab 76, dobrodošli u izdanje broj 204. Ušli smo u drugi vek podcasta Lab 76, čekamo da obeležimo 100 godišnicu, ali naravno tu kada su vekovo pitanju večiti drugari. Dejan Potkonjak i moja malenkost, Deki, jesi mi dobro? Ćao Srki, super. Super, kako bi bilo kada se snima prepodne, nije baš prepodne, ali odavno nismo snimali. Međutim, šta ti iskustvo? Pred Katar smo rekli, Srki, čujemo se, internet veze su sigurno neprobojne, jednostavno 100% pouzdane. Tamo će biti svetsko prvenstvo u fudbalu, tamo je Formula 1, tamo je Moto Grand Prix, kad ono, nije se desilo. U Jimmyovoj fioci iz 99 yardi nije se desilo. Poučeni tim iskustvom, gospodin Potkonjak je rekao, a ne, ovoga puta snimamo pre nego što kreneš i onda smo mirni. Makar ga i bacili. Ako ne gledate ovo, onda smo bacili. Ako ne gledate ovo u nekoj arhivi koja će se jednog dana prikazati, ali da, dobro, to je ta magija filmske umetnosti. Inače, ukoliko ste sa nama ili pratite unazad ili unapred, sad zavisi kad se šta dešava, dinamika vremena je čudna, ali jedan specijal posvećen Maveriku, ali ne Vinjalesu, već Top Gun Maveriku, mada jednog dana dobit će i svoj specijal, ja mislim i Maverik Vinjales, ali dobro. Da, to su neka ta čudna pitanja. Da li je Tom Cruise, Tom Brady i filmski industrija, ali ostavit ćemo to. To jest, to se već desilo negde u ne znam u kom vremensku instaciji, ali se desilo. Ali mi smo ovde večeras zbog Moto Grand Prix-a i mi smo ovde zbog Mugella. Magični Mugello. Pre nego što krenemo, samo da vas pozovem na životnu magiju. Budite dobri jedni prema drugima, volite se, mazite se i pazite se. Udarite like, join, subscribe. Nisu to uzajemno povezane stvari, ali eto, nas ćete obradovati. A kao što sam i rekao u Formula 1 podcastu, crvena boja kao nagrada, kazna, ne znam ni ja. Neko je tražio, više ljudi je tražilo, da ne spominjem više. Nikad. ni Francesca Banjaju, ni Charles Leclerc, crveni general. Dane, dominaciju, ništa u vezi da, s njima. Da, ponovit ću. Da, mislim da je to wall of shame kletva komentatora za sva vremena. Sunčan dan za Charles Leclerc u Španiji. Umre Ferrarijev turbo 30 sekundi kasnije. Francesco Banjaja nikad ne pada, osim kada se na njim izvrši, ali rekao sam da kada se izvrši pritisak koji izvršio Nea Bastianini, da se tu stvari menjaju, ali kada vodi ne pada osim u Italiji. Međutim, osim u Italiji ili kada ga napadi Italijan, to moram da dodam, da se dopunim, Italija je ta magična reč. I, pa dobro, ostaje da. Prazne crte. Pa. Ali nemoj više to uopšte da radiš. Ne, tako da. Ne, ali samo je da, situacija se nekako namestila, ali to je analiza i tu postoji taj kognitivna pristrasnost. Ja se vadim na tu, za tu slampu se hvatam. Koliko puta nešto kažemo pa se to ne desi ili to ne izazove negativan efekat. Ali, da sad sam dobio neki zahtev, ako mogu da spomenjem nepopularne političare i da ih hvalim javno i onda možda će to nekako uticati na pozitivno na sledeće neke, jel te, političke situacije. Ali, da li ste spremni za magiju Mugella? Osmisli su ovde na licu s obzirom na činjenicu da dolazi taj magični vikend. Vikend koji je inače predstavljao Super Bowl, takozvani Moto Grand Prix-a. Nije samo što je magičan, već je bio i centralna tačka. Zašto? Centralna trka, pa doktor Valentino Rossi je bio čovek koji od toga napravio hodočašće. Odlazak u Mugello je odlazak da vidite jednu najvećih zvezda svih vremena na njegovoj stazi, na njenoj stazi, da budem u gramatičkom rodu, gde je Valentino Rossi beležio uzastopne pobede godinama u nekim decenijama ranije. Ovo će međutim biti prvi Mugello, ne računajući njegovu povredu, to jest povrede, da neće biti Valentina Rossija. I veliki test i za italijansku publiku, i za Moto Grand Prix, i za sve ljubitelje motociklizma, da li je i dalje toliko magičan Mugello, ta vijugava staza u brdima Toskane, da li će privući ljude ka Firenci, ka jednostavno stazi koju toliko obožavamo, a pričat ćemo o njenim karakteristikama, spektakularno brza, moćna, zastrašujuća. Prošle godine prazne tribine, ali ono što je bila mnogo veća i prava jedina tragedija, izgubili smo Jasona Dupaskija. Deki, to je jedna od većih tragedija, tako mlad život ugašen u trenutku, bukvalno. Prva pogibija na stazi od Luisa Saloma 2016. u Barceloni, 10 godina od kada smo izgubili Marka Simoncellija, 11 od pogibije Šojtom i Zave.
istovremeno 18 godina od kada smo izgubili Daijira Kata i uz... Da, nekako smo u tom periodu da, imali neki to uz sve crni talas, nevjerovatno je bilo, da. U nižim kategorijama. Sve mladi momci. I to je nešto što je obeležilo je u velikoj meri i trku i taj nekako surov početak, minut ćutanja, idemo da se trkamo, sve izgledalo tako nekako... Da, ali generalno eto i sve te nesreće koje su izdešavale su dovele do toga da se promene i pravila ulaska u Moto Trojke i tako dalje, tako dalje, tako da mnogo toga je vezano za dešavanje u Mugello prošle godine. Jeste, prošle godine Mugello opet iz u ovom slučaju pogrešnih razloga bio nekako u centru pažnje, ali ove godine nadamo se da ćemo se vratiti ta magija publike. Znam dosta ljudi, pozdrav svima, kogod da je na stazi, ljudi, pokušajte preko društvenih mreža nekako da stupite u kontakt sa nama. Ne možemo da vas uvedemo u padok, nažalost, ove godine. Možda nešto se desi u poslednji čas, ali za sada zvanična informacija koju smo dobili od Dorne, nema gostiju tog tipa, jednostavno samo oni koji imaju direktnu profesionalnu vezu sa nama mogu trenutno da uđu u padok, vrši se takozvana profesionalizacija zone. Iskreno, mi smo izneli mišljenje, rekli smatramo da nije top taj put, ne treba da bude ekskluzivno, treba inkluzivno, ali to je sad neka opa borba s vetrenjačama, vidjet ćemo šta će se desiti. U svakom slučaju, kogod daje u Mugellu, mi vam pre svega želimo lepo provod. Ukoliko bude padala kiša, spremite kabanice, čizme, spremite se, bit će blatnjavo, ali će biti uzbudljivo i to je možda najveći problem za ovaj vikend. Sve je nekako savršeno, ali koliko bude padala kiša, voleli bismo ipak da je ne bude. Publike nije bilo 2019. 2020. ovde nismo vozili, došla je Formula 1, nevjerovatno, ali smo propustili trku u Mugellu u Moto Grand Prix u 2020. u sred COVID-a. 2021. smo došli, prazne tribine, tragedija, i ovo je zaista ona trka koju smo toliko dugo čekali. Pa da vidimo šta će se tu dešavati, pri čemu uz povlačenje broja 46, što će biti jedna od centralnih tema. Valentino Rossi, verujem da će se pojaviti tamo, sve sa, da li sa Prinovom, ne znam, ali činjenica je da ćerkica raste, polako ali sigurno, Valentino Rossi vozi neke druge trke, međutim šef ekipe je tu, a u ovom momentu jedan drugi Italijan koji nije deo njegove ekipe, niti akademije, je čovjek koji hara Moto Grand Prix, Enea Bastianini, nije vodeći u šampionatu, međutim fokus je takav da svi zvanični posteri, najave stavljaju jednog privatnika u centar zapravo zbivanja u Moto Grand Prix-u i to je ono što i tekako remeti, talasa, komeša stvari u Moto Grand Prix. Krenut ćemo naravno od Ene, koji iako nije prvoplasiran u šampionatu, deki trenutno zvezda broj 1, stižemo u Italiju posle one spektakularne pobjede u Le Manu. Da li se slažeš da treba da krenemo od Ene ili je neko drugi veća zvezda u ovom trenutku? Pa, znaš kako, čovjek je jedini višestruki pobednik ove sezone, pobednik poslednje trke pred Mugello i generalno ono sve što si rekao, sve stoji za Mugello, uz to da, eto, možemo da razmišljamo o nekom zanimljivom takmičenju, pre svega zato što imamo materijala da tako razmišljamo. A jedan od najvažnijih sastojaka te čitave priče koja nosi Moto Grand Prix u ovom trenutku je definitivno Enea Bastianini, tako da ne spomenuti odmah na početku čoveka koji je potpuno neočekivano u celoj toj kombinaciji i zbog svega šta se izdešavalo na prošloj trci, mislim da da se niko tu neće specijalno ljutiti zašto počinjemo s njim. Da, prošle put smo pričali da li je 23 novi 46. Novi 46 neće postojati u ovoj u kraljevskoj kategoriji, penzioniše, povlači se broj. I moram da te pitam za tvoje mišljenje o tome, izneću i moje naravno, ali baš me zanima kako, nismo pričali o ovome, nismo, kakav je stav. Da. Da. Zanima me kakav je tvoj stav prema povlačenju brojeva u Moto Grand Prix ili Formuli 1. Pa dobro, to je opet neka vrsta amerikanizacije sportova. Mislim, to mi onako jednostavno smeta u smislu da neko treba da prati svoju tradiciju. Apsolutno nema razloga da se to sad nešto diže na neke druge nivoje. Opet sa druge strane, zbog svih možda tih propusta koji su se dešavali prošle godine, u godini kad je trebalo da se obeleži taj odlazak Valentina Rosija, ovo je možda sad neki eto dodatni način da se sad to malo produži i da duže ideju. Traje. Da. Daješ mi da, ideju. Ajde. Izvini, moram da iskoristim. Ajde. Mislim da smo pričali o ovome, ali ovo je zvanični program Velike nagrade Valencije. Na njoj je Joan Mir. A ovo je poslednja trka u karijeri Valentina Rosija.
apropo da. Propuštenih prilika. Da, tako da ovaj eto to je eto, naveo si možda eto jedan od razloga zbog koji možda i Dorna uviđa i jednostavno eto na taj način su sad pokušali da produže tu priču s Valentinom Rosijom pošto videli smo od početka sezone mislim tribine i dalje barem 50% tribina je obojeno žuto, tako da čitava organizacija koja organizuje Moto Grand Prix verovatno sad u stvari tek uviđa koliko Valentino Rossi značio šampionatu i ne mogu da kažem koliko nedostaje, čovjek je ipak u godinama u kojim je potpuno bilo bi vrlo sebično da se očekuje rezultati. Da, to smo i prošle put pričali, u stvari pričamo od početka sezone da rezultati Valentina Rossi u prošle godine izgleda uopšte nisu bili tako loši. Da, pa kada sve... U odnosu na momke koji sada ovaj, voze, da kažemo, njegov motocikl. Ali mislim da si ti rekao, izvini, nešto savršeno. A to nije samo Valentino Rossi kao čovek, već Valentino Rossi kao pojava, okej, ali više od toga, kao proizvod, sobstveni proizvod, e, taj moment, sobstveni proizvod, nije on proizvod, on je čovek pre svega. Ali ako pričamo o marketingu, o zvezdi zvanoj Valentino Rossi, on je taj koji je stvorio sebe u svakom smislu te reči. To je ono što je meni genijalno kod onoga što si ti rekao i tvoje observacije. Nije Dorna napravila mašineriju kao što to radi NBA, kao što je Stern, David Stern to radio sa NBA ili drugi sportovi američki ili može i evropski koji su gurali svoje zvezde. Ne, on je sebe gurao kao zvezdu i vukao sport sa samim sobom. Pa, eto, kad si već spomenuo NBA, ja, ako smo prošli put pričali 23-ke i 4-6-ici, eto, poređenje s Michaelom Jordanom. Michael Jordan je jedan od najvećih sportista svih vremena, ali Michael Jordan je rastao paralelno sa NBA-om. To jest, NBA je znao kako da iskoristi Michaela Jordana, Nike je znao kako da iskoristi Michaela Jordana, a nije obrnuto bilo. Valentino Rossi morao paralelno s trkama mnogo energije da troši zajedno sa svojim timom da se postavi tu gde je, a taj šampionat u kojem je bio samo u stvari treba da bude srećan što ga je imao i što je on u stvari ne znam ni na koji način je i na koji limit je podigao Moto Grand Prix, pošto sad vidimo da to baš i nije ovaj, nekako u skladu. Tako da ovaj, što se tiče tog samo povlačenja tog broja, eto, to ja vidim samo eto, kao još jednu priredbu, da kako, tako kažem, jedan spektakl, pošto stvarno ne vidim u nekom skorijem periodu vozača koji će smeti da se usudi da ovaj, na svoj motocikl stavi broj 46, opet sa druge strane ne vidim ovaj, zašto bi bila prepreka da neko u nekoj budućnosti konačno ponese taj broj da ga spravom stavi kao što, eto, ako smo već spomenuli Michael Jordana koji je već neku NBA ligi mogao da nosi 23 bez ikakvih problema i da bude dobar sa tim brojem, zašto ne bismo dobili i nekog momka koji će u nekoj budućnosti da puni stupce baš zato što je dobar i kvalitetan sa brojem koji je nosila legenda motociklista. Morate priznati da slažem se s tobom. Moji... Ali opet, nemam ništa protiv, mislim, sve okej. Okay, nije... Da, ni a priori, nije, ovo nam da, se da, ne da, dopada da, toliko da sad da. Od toga se pravi ne, puno. Ne, apsolutno ne. Samo konstatacija, ponovit ću to, pričam non stop. Prva stvar, Valentino Rossi je rekao, mislim da ne potrebe da se povlači moj broj. To je prva stvar, čovek koji je ta živa legenda je rekla, daj čovek je rekao, nemojte to da radite. Važi, hoćemo. Okej, okay. Šta god. Bukvalno šta god. Ovde, znate gde se pojavlja Valentino Rossi prvi put? Pojavljuje se ovde i manje više poslednji put na sadržaju. I to se pojavljuje kao još jedna fotografija. I to je to. I to je to bukvalno. I onda strana 46, što je lepo, je priča o Valentinu Rossiju. I to bi bilo sve. Dakle, i to je to. I sad... Apropo ove cele priče, Valentino Rossi rekao nemojte, zatim Nikolo Bulega, ja stalno ponavljam, koji nekada bio član Akademije Valentina Rossija, je u juniorskoj konkurenciji sa brojem 46 osvojio titulu. Bilo je fenomenalno gledati klinca kako nosi broj 46 i bori se za svog šefa, gazdu, mentora, inspiraciju, omiljenog vozača, dolazi do titula šampiona sveta u juniorskoj konkurenciji. Kada je prešao na druge brojeve, ništa više nije učinio, pa možda bi njemu to bila magija, možda bi to, o, dobro veče, iako je ovo snimak, imamo tu gošće, Tamara nam se pridružila, može jedan like Tamara, upali telefon kad ovo izbije na YouTube-u i... Moraš da kupiš majicu, o, samo izvolite, dobili smo i plaćanje karticama, će biti omogućeno tokom ove nedelje, molim vas, tako da znate, ne samo gotovinska, ali posetite shop kada je već Tamara došla uživo, možete i vi virtualno shop.infinitylighthouse.com, a ako nam svratite sada u studio ko uđe, mora da kupuje darove, tako da,
podrška je dobrodošla, patreon.com kroz Infinity Lighthouse, i da se vratimo na Bulegu, nije osvojio ništa. Šta je meni tu još inspirativnije? Zamisli, neko dođe dovoljno drzak i kaže, ja hoću broj 46. Upravo to. Pa daj mi tog drskog vozača da kaže, evo, Pastinini, ne možeš da nosiš 33. Okej. Dajte mi 23. Okej. Zamisli, neko dođe i kaže, dobro, dajte mi 46. Pa to je spektakl da ga gledate cele sezone durbinom, pa neka ga i prozivaju, ali zamislite ako pobedi sa brojem 46. Ja mislim da bi Rossi prvi došao i rekao, evo ruka. Bravo. Ali ide u penziju broj 46. Povučeni su još neki brojevi, uglavnom vozača koji su izgubili živote. Čak ni to mi se ne dopada toliko. Zašto? Zamislite Amerikanca koji dođe i kaže, dajte mi broj 69. Jer Nicky Hayden živi sa mnom, to je legenda koja živi. Da je Giro Kato, ista priča. Daj mi broj da je Giro Kata, daj da ja budem taj koji će to da nosi. Meni je to mnogo lepo. Kada vidim Ivana Ortolu sa brojem 48 u Moto Trojkama, meni ozarim se što nekako Šojatom i Zava je ponovo sa nama. Ali dobro, to je neka druga priča. Činjenica je da će to biti jedan od glavnih događaja i mi ćemo se potruditi da vam prenesemo informacije sa lica mesta kada se to bude događalo. I ovo što je Deki rekao, to je takođe mamac da se dođe i ponovo priča o Valentinu Rosiju. I ovo što si lepo rekao, 50% gledališta je i dalje u žutim bojama Valentina Rosija i dalje se prodaje najviše njegove robe zvanične. Inače, u Tavulji, njegovoj rodnoj, se gradi novi super mega giga store na tri sprata, ne znam šta rade, ali sad ima slobodnog vremena da se time malo više bavi, pa eto, tako da znate. U svakom slučaju, Rossi opet će biti delimično, ne delimično velika zvezda, ali glavna zvezda jeste Enea Bastianini, čovek koji je nekako uzeo, što kažu, bacio throw the spanner into the works. Da, u stvari sačekat ćemo da vidimo da li će Enea Bastianini da bude glavna zvezda, zato što će pre svega publikom u djelu to da kaže. Njihova je poslednja. Da. Njihova je poslednja. Da. Boje, verujem da će dalje biti žute, ali pozdravi kome će pripasti, ali to je bitka za srca Italijana. Zato je ovaj, priželjkujemo lepše vreme, zato što nekako onda će pravo biti trkanje. I bolja atmosfera i bit će više i više ljudi. Mislim, ne verujem da će sad biti nešto drastično manji broj zbog kiše, ali generalno ovaj, mislim da ta čitava priča oko toga ko treba tu sad da ponese ovaj teret te slave u Moto Grand Prix-u će u mnogome zavisiti od trke koja nas očekuje. Evo sad gledam najnoviju prognozu, kažu petak suvo, subotu kiša, u nedelju suvo. Ok, držimo palčeve, ali kažem, ko ide da kampuje, general admission, bilo je puno pitanja, vam dozvoljava da kampujete u okviru same staze. Zašto je to važno u Mugellu? Zapravo pričamo o San Borgo e Lorenzo, dakle pričamo o suštini jednom malom mestu pokraj Firence. I niste blizu grada, niti su konekcije sa gradom tako dobre kao u Barceloni. Ista je razdaljina od Mugella do Firence, ali prevozi daleko od toga. A inače sad u Formuli 1 u trci je katastrofalna bila organizacija saobraćaja. Formula 1 se bunila, 278.000 ljudi tokom 3 dana, to će isto biti test za Mugellu. Da li ćemo imati 278.000 ljudi u Barceloni tamo za 10 dana, direktno poređenje, i sada u Mugellu koliko ljudi će doći. Tako da, mnogo tih zanimljivih priča, a zašto kažem za Eneu, lepo si rekao, vidjet ćemo da li će biti ta zvezda, ali se postavio se dobro i ono što je uradio, poremetio je mnoge planove. Deki, on je onaj pravi, hajde, Maverick, on je Maverick pravi, on je onaj koji ko ovan uleteo i bum, razbio kegle. Zašto? Ljudi, on je glavobolja za sve. Ako pobedi, nije fabrički vozač Ducatija. Ako pobedi, ne prodaju se majice jer ih nema, nisu proizvedene njegove majice, nema kačketa. Ako pobedi, on je privatnik, šta sad s fabrikama? Ako pobedi, ne možete čak ni političku igru da igrate protiv njega. Zašto? Fausto Gresini da je još uvek živ, sa Faustom možete da vršite pritisak. Zamislite u Italiji da napadnete udovicu, majku, Nađu Padovani, koja je plakala posle prve trke, da kažete idemo u političku igru protiv Nadije. Ne. Tog filma nema. Sada svi zajedno moraju da smisle šta da radimo dalje. I ne kažem da je iko protiv na ličnom nivou, je ne. Samo to nije bio plan. Nisi ti planiran da osvajaš titulu za bilo koga. Plan je bio Francesco Bagnaia, Fabio Quartararo, Marc Marquez. To su ljudi koji su na igrici. Nema ovde privatnika na igrici. Nema on veliki sponsor. Ko je tvoj sponsor? Nemam pojma. Aldo Drudi mi je dao boju. Tako da je ovo za mene je ovo fenomenal. Pravi je pirat, pravi je nekako onaj što ruši klasični sistem. Outlaw, baš je odmetnik, Josie Wells. Baš je Enea Bastianini. Pritom,
kažem, ima jednu zanimljivu političku zaštitu. Takav je utisak, a generalno nije takav dečko. A on sedi i kaže, pa ne, nisam više ja beštije, šta vam je, samo kad moram. Videli smo što nisi, samo kad moram, u krivini broj 2 u Lemanu. Ali eto, Enea Bastianini, 8 poena inače iza vodećeg u šampionatu sveta Fabio Quartarara, 4 poena iza drugoplasiranog Aleša Espargara. Dakle, jedan Ducatijev privatnik na Gresinijevom motociklu, to je potpuno nestvarno, 3 pobede ove godine. Ej, danas priča, ajde te pitam, ako možemo metriku da damo nekoj priči, pričam sa jednim velikim navijačem, pozdrav za Ivana, koji će inače ići i spava u kampu, hoće da doživi taj mu djelo. Inače, u kampu, vodite računa u svakom kampu, ljudi dugih prstiju se pojave, pogotovo kada najmanje očekujete, tako da svoje vredne stvari držite u sebe. Koliko god je predivna atmosfera, dovoljno je... Kriza je. O, i to između ostalog, a i dovoljan je jedan loš da napravi opštu pometnju. Tako da, ili loša, tako da ne budemo rodno neravnopravni. Dakle, nemojte tu da nasednete na priču. Dođe simpatična devojka i čao, nestale stvari. Dakle, vodite računa jednim drugima, držite se zajedno. Mi spremamo zastavu Lab 76, gde ćemo da je pobodimo, nemamo pojma, ali ćemo vas zamoliti za pomoć. U svakom slučaju, kada je reč o muđelu iz, ajde da kažem, perspektive cijele ove priče, dakle, jednog privatnika, Italije, svega što se događa, deluje da će biti onako uzbudljivo, što kažu. Ajde, međutim, ima tu još priča. Enea Bastianini je, da kažemo, napravio jedan ozbiljan poremećaj, 3 pobjede zabeležio i sad, da se vratim na Ivana koji će spavati, jel, tu kampu. Njegova konstatacija kaže, znaš šta, nije on još legenda. Nije još legenda. Kažem, nisam, rekao, da li će biti legenda? Kaže, kada zabeleži 8 pobjeda po sezoni, ja kažem, ok, da li je tebi to neka metrika, da tako kažem, 8 pobjeda u sezoni moraš da zabeležiš da bi bio legenda. Svidjelo mi se razmišljanje, zbunilo me, nisam razmišljao nikada po broju pobjeda, možda navika. Pa, ne znam, nisam ni ja razmišljao o broju pobjeda, ali generalno mislim da način na koji se stižu do pobede je u stvari taj koji odlučuje da li će neko biti legenda ili neće. Enea Bastianini je do sad pokazao da ima jednu mustru kako može da stigne do pobede. Ako on nastavi na taj način to da radi, to će već biti jedan onako zaštitni znak, zbog čega će neki ljudi početi da vole taj njegov stil i da očekuju u svakoj trci da on na taj način to radi. Onda samim tim to je nekako onako lančana reakcija gde se vezuješ za nekog. Znaš, ono kao kad milion puta slušaš neku pesmu, možda ti se nije dopala na prvo slušanje, ali što je više slušaš, za tebe je sve veći hit. Tako da, ako uspe na taj način da nastavi da beleži pobjede, to možda će to biti jedan korak ka tome da bude ovako, kako bih rekao, vozač koji se izdvaja od ostalih legenda. To je onako baš jaka reč, tako da mnogo to treba vremena da ali preći. Znaš šta mi je zanimljivo? Korelacija. Razmišljao sam o sledećem i slažem se, do legende daleki put. Inače, stil, ako te ja dobro razumijem o kojem pričaš, je sledeći. Da citiram našeg prijatelja Goran koji mi zove, kaže, slušaj Srki, da ti ja nešto kažem. Ako je Enea drugi u poslednjoj trećini trke, nije pitanje da li, već kada će te napasti. Tako je. I to je suština cele priče. Tako je. To je taj rosijevski metod, gde on bukvalno analizu vrši, prva trećina, kao da je podelio bukvalno po trećinama, prva trećina starta bude dobar da izbjegnemo gužvu, da ne potrošimo gume, da se stabilizujemo i onda prati. Aha, niko ne beži napred, nema potrebe, budem agresivan. Aha, neko počinje da se odvaja, pretičem, pratim, pretičem, pratim i dolazi do druge pozicije i onda čekam. Dobro, da se razumemo, moraš da imaš motocikl koji ti to omogućava. Apsolutno. I kvalifikacije da odradiš dovoljno dobro, da gume ne potrošiš dok dođeš do onih vodeći. E, sad tu je taj moment vezan za Mugello i ogroman test za Eneo Bastianini. Prošle godine je situacija bila situacija više nego čudna, ali situacija je vezana za sam start. Prethodni dan nije to baš sve funkcionisalo kako treba. Tako da to će sve da bude veliki, veliki test za Eneo. Ono što se desilo na kako kažem, pred start trke i onako jedna bizarna situacija koja je ono bukvalno nas je to sad iz ove perspektive apsolutno uskratila za saznanje šta Enea može da uradi u Mugellu. On se zakucao bukvalno na početku. Ljudi, zauzimate startnu poziciju, imate prvi krug, došli ste, tu su mehaničari i onda kreće krug za zagrevanje. Krug za zagrevanje se završava
Vi dolazite, Enea Bastianini, od koga očekujemo nešto, Novajlija ipak u Italiji, prednji kraj se zabode, podigne se zadnji, udari, sad šok, šta se desilo Zarka sa Eneom. Zarka beš, da. Zakačio i kraj trke. Nije ni počela praktično kraj trke, a u Mizanu smo videli kada se popeo dva puta na pobedničko postolje koliko brz može biti na domaćem terenu. Mada, što kažu, u Mizanu se rodio, iako su staze relativno blizu, u Mizanu živi. Da, i diametralno suprotne priče. Tipovi staze, da, tako je. Ali, u svakom slučaju, nismo dobili taj odgovor. I još ova priča o pobedama. Pazi sad ovo, razmišljam. Ko je poslednji čovek koji je imao 8 pobeda? Mark Marquez. Ko je poslednji čovek pre Marka Markeza koji je imao 8 pobjeda? Mark Marquez. Ko je pre Marka Markeza, vrtat ćemo se u krug dok ne dođemo do Jorge Lorenza. Pre toga Casey Stoner. Pre njega Valentino Rossi. I razmišljam, Casey Stoner je 2006. 7. 8. možda izjavio, ne vidim više da će iko pobeđivati na 8 ili više trka. I onda je 11 puta pobedio te godine. Ali znaš šta neki? Višestruki jedini pobednik. 3 pobede u prvih 7 trka. Ako ovako nastavi... Pazi, sad dolazimo do jednog vrlo zanimljivog terena. 5 pobjeda je imao Fabio Quartararo prošle godine, 4 imao Francesco Bagnaia, 3 godine imao Fabio 2020. 3 imao i Franco Morbidelli kao vice šampion. Šampion je imao jednu. Međutim, kao da se, što kažu, priroda se vraća u svoje normalno stanje. Hoćeš da budeš šampion, moraš i da pobeđuješ. Takav mi je utisak, a Enea to čini. E sad, Enea na mana je nezavršene trke ili loše završene trke, da, kada pa ne pobeđuje. Pa dobro, pobeđu. Generalno, sad možemo to tako da gledam, ali jedna od loših trka je bila ona Indonezija, tako da to je sad nešto gde sad ne možemo sve da gledamo. Jasno. Ili tu je na kraju pobedio i Miguel Oliveira, koje ne vidimo nigde. Znači, da. Ta trka onako baš izuzetno. Možemo nekako da je izbrišemo, pritom on je imao odličan napredak do trenutka dok nije napravio grešku i veliko je pitanje da nije taj sitan kiks napravio koji je prilično poremetio u redosledu i tu bi bilo dosta bodova, tako da bi sad situacija na tabeli bila drugačija, ali nebitno, desilo se. Znači, moraš i na takvim trkama koje su ovako prilično nezgodne i nepredvidive, moraš i tu da ostvaruješ kvalitetne plasmane, tako da eto, to su neke situacije gde osim tih padova, naravno, gde on je još uvek očigledno vozač koji mora da traži neke limite i da upoznaje limite, ponekad se to desi na teži način, pa se desi pad, ali generalno neka umerena konstantnost uz pobede na stazama gde to može da se ostvari, stvarno može da bude odličan rezultat. Sad, to je ono što ja od početka sezone spominjem i nadam se da neću biti u pravu u nekom trenutku, to je ekipa. Svi momci koje si naveo, koji su mnogostruki, da ne kažem višestruki, pobednici su bili u fabričkim ekipama koje vrlo dobro znaju kako da izguraju čitavu sezonu. Ova situacija u kojoj se nalazi Gresini nije možda njima nepoznata, ali generalno na ovom nivou, na ovaj način da imaš jednog vozača koji gura kroz sezonu, u sezoni koji ima trka koliko ima, što ranije u tom nekom periodu čak i sa tim vozačima koji si spominjao nije bio slučaj, ogroman izazov ne samo za Eneu nego i za čitav Gresini, tako da neće samo njegov faktor da bude tu mnogo bitan, a njegov faktor je osim kvaliteta vožnje izuzetno važna stvar je i fizička priprema. Ti ćeš bukvalno morati da budeš u formi do novembra. Tako da ima tu mnogo stvari koje dovode pre svega Eneu iskušenje, dovode Gresini, ali generalno dovodi čitav grid, tako da nisu samo oni u takvoj situaciji, svi će biti u istom košu, u istoj priči, tako da to vuče ka toj nekoj zanimljivosti. Opet sa druge strane, ne treba u ovom trenutku možda previše očekivati od njih, nego jednostavno pustiti da to teče i da vidimo dok to može sve da dovede. Znaš zašto će Enea Bastianini biti šampion sveta? Zato što na Instagram stranici Albixa... Zato što ti nosiš crvenu majicu. Tako je. Znao mi je Ducatijevi fabrički navijači, ali...
Wall of shame, ne vredi. Sunčan dan, ne mora, to mora bude Španija. To mora bude majica. Sunčan dan za Šarla u Španiji. Jezivo. Ali da, ali dobro, hvala deki. To će, ne, mislim da će me to zaista pratiti. U momentu kada se desilo, rekao sam, ok, ovo te obeležilo, džaba ti 15 godina komentarisanja. Ovo je onaj dan. Možeš broj da povučeš ovdje. Da, 76. ide u vis. Elem, zato što na Albixovom Instagram profilu Alberta Giribuele piše maksimum effort. Ako se setite majicu koju smo izdizajnirali i nikad objavili za Maxa Verstappena, rekli smo maksimum effort. I piše kod čoveka maksimum effort. Ja, iz perspektive toga da ekipa može da izgura i da navigira lepo kroz lavirint zvani Ducatijeva korporacija, Alberto Giribuele je meni ključni u toj igri. Ne kažem koliko god da se negde i šalim i ne šalim, ali Alberto Giribuele je prošao mnogo toga. Znači, dalje mlad čovjek je veoma u pitanju. Neko koga ste mogli da vidite i na pobjedničkom postolju koji je pio iz Benejine čizme u Le Mansu. Ja tu gledam čoveka koji bi mogao da ima dovoljno iskustva da pomogne ekipi da izdrži ovu godinu. Jer nije ovo tim koji može da stvara šampione. Mislim da je ovo Ital Trans Moto Grand Prix-a. Ako smem da napravim direktno poređenje sa Enejinim timom iz Moto2 klase, mislim da je ovo Ital Trans Moto Grand Prix-a jednom u 100 godina. Bukvalno, to je to i to može biti ta godina. Samo zahvaljujući tome, ali se slažem s tobom, čeka ih ozbiljna planina, jedan Mont Everest plus K2, otprilike da se popnu z njega i nije jedna planina. Nije to samo... Ironije, on vozi za Ducati, ali on je protivnik Ducatija. To je ono što je bizarno u cijeloj ovoj situaciji. I idu u Italiju. Da li misliš, pričamo o tome, da je ovo staza gde može da pobedi? Zaista ne znam. Stvarno, po nekim prethodnim izdanjima iz niže kategorije, jednostavno ne možemo da naslutimo da će biti potpuno spreman da na maksimalan način izveze ovu trku. Jednostavno, ne postoji formula po kojoj možemo da nešto izračunamo i zaključimo. Posebno zbog toga što si naveo, mi ćemo bukvalno svaka od ta tri dana imati različite vremenske uslove, najverovatnije. Tako da to je stvarno ogroman izazov za njega, ali generalno formu koju se nalazi i taj motocikl koji je jednostavno poslednjem periodu na toj stazi donosio uspehe vozačima koji su ga vozili, jednostavno možda može da nekako jednostavno sve te elemente sklopi u priču da ponovo bude uspešan, ali zaista ne bih mogao da tvrdim da je to. Slušaj rezultate u Mugello. Moto3 KTM odustao. 2014. 2015. Peta pozicija na Hondi. 2016. 12. na Hondi. 2017. 11. na Hondi. 2018. 6. na Hondi. 2019. 6. na Kalexu Moto2 klase. 2020. nije se vozilo ovde. Prošle godine nije započeo trku. Upravo to. Stoji veliki upravo znak to. Pitanja. Tako i to što si ti rekao, samo da potkrepimo i tako dodatnim je. Podacima. Deluje opasno, deluje moćno, a ne znam. A pojenta je da njegovo ovogodišnje izdanje u Moto Grand Prix apsolutno nikakve veze nema sa njegovim izdanjima u prethodnom delu karijere u nižim kategorijama. Jednostavno takav je profil vozača. Njemu je Moto Grand Prix nekako čudno legao u smislu da verovatno, opet ne znam koji put to ponavljam, s obzirom na te neke tehničke propise koji se valjaju preko brda i šta nas sve čeka u periodu pred nama, da najverovatnije najbolje barata sa najsavršenijim Moto Grand Prix motociklom kojeg ćemo videti u posebno skorije vreme. Da, ovo je vrhunac. Ja mislim da. Tako da... Čekamo da vidimo i mislim da je Enea stvarno pored njegovog imena stoji veliki znak pitanja kad je Mugello pitanje. Veliki znak pitanja i pored čoveka koji je pobedio prošle godine. Dosta se priča o tome da taj čovek konkretno nema nikakvu šansu da pobedi u Mugello, ali samo podsjećanje radi. Prošle godine svetski šampion Fabio Quartararo je ovde zabeležio jedan od tri trijumfa u prvih šest trka sezone prošle godine. U Francuskoj je prošle sezone bio treći. Ove godine nije uspeo da dođe do te pozicije, bio je četvrti, lošija trka, međutim,
ali je odmah posle toga u Mugellu, gde opet Yamaha nije imala mnogo snage, došao do pobede. Pomogao mu je Francesco Bagnaia, izleteo je sa staze Francesco u prvom krugu, de facto, dakle na samom početku trke uz Arabijatu 2 kada su išli, izleteo sa staze, Fabio je bio hladnokrvan do kraja trke i zabeležio veoma značajnu i veliku pobedu, jer za razliku od Katalunje, to je staze pokraj Barcelone, koja ne dozvoljava baš toliko da se izvučete kroz krivine, Mugello, iako je brži zapravo motocikl na pravcu u Mugellu, nema klasičan baš pravac, i drugo, spuštanje je još agresivnije nego u Barceloni i iz nekog razloga ovde Yamaha je imala uspehe čak i kad nije bila brza. Znaš kako, meni Mugello deluje da ima dva kraja vezana za taj pravac. Izuzetno bitna stvar je ubrzanje i izlazak na pravac, a druga stvar meni čak mnogo bitnija od maksimalne brzine koja se razvija, ali to nama fascinacija kao publici, mislim da je način na, da kažemo, kočenje u stvari pripreme za ulazak u prvu krivinu. To su dve stvari očigledno koje je Fabio vrlo, vrlo dobro savladao, kao očigledno na većini drugih staza, neke elemente koje drugi vozači ne mogu, to je očigledno njegova veličina, tako da što se njega tiče ne bih uopšte obraćao pažnju na one tabele što nam izlaze vezane za maksimalnu brzinu i njihove verovatno poslednje pozicije dole. Što se tiče Yamahe, već više treba pratiti njegova vremena, kad bismo mogli čak i sektore da podelimo na sektore i da vidimo kako Fabio prolazi prvom, u stvari kako prolazi i prvom i poslednjom, u stvari, krivinom. To su, u stvari, očigledno dva ključna mesta gde on te neke nedostatke Yamahe vrlo, vrlo umešno ume da sakri, u stvari čak da te neke nedostatke pretvori i u svoju prednost, zato što je vrlo svestan s čime raspolaže, dok ovi ostali elementi na stazi koji su ti toliko puta već spomenuo i delove, mislim da tu Yamaha ima šta da traži. Inače, na ovoj stazi, kada pričamo i o kvalifikacijama, pol pozicije je pripala Fabio Quartararo. Iako očekamo Francesco Bagnaia da bude, moje mišljenje će Francesco Bagnaia biti moćan u kvalifikacijama. Pa, kad pričamo o Mugellu i pričamo o Enei i Fabio, apsolutno moramo da pričamo i o Peku. Peku, pogotovo u kvalifikacijama. Neizostavna ličnost u najavi trke, mislim, u priči o prve tri vozača. I mislim da imamo četiri ukupno, dodao bih uz Francesca Bagnaia na fabričkom Ducatiju i fabričkog vozača Aprili, koji je drugi u šampionatu sveta, Aleša Espargara. Možda neće opet biti briljantan u kvalifikacijama, ali mislim da će opet njegovo, to zovem sada Warp 5, mi je u glavi u poslednje vreme. Nema Warp 10, ali Warp 5 ne gasi. Tu ga je stavio i to ide, tri uzastopna plasmana na treću poziciju. Dakle, tri puta je stajao u poslednje tri trke na pobedničkom postu i bio treći, zatim pobedio pre toga u Argentini i u pet trka četiri puta na pobedničkom postolju. Fantastični rezultati i još smo u Italiji, tako da i njega bih uključio. E sad, što se tiče Bagnaia, razlika mislim da će biti u kvalifikacijama, će Bagnaia biti opet spektakularno brz. Mislim da je tu živa vatra Francesco i da je opet našao to što mu je bilo potrebno, i ovo će biti moje mišljenje, ogroman test za Fabija i Yamahu, da li mogu da ponove Portugaliju, jer mene poslednja krivina u Mugellu, vidjet ćemo, posleće malo da provezemo, ne očekujte neki spektakularni rezultat, ali moram da kažem, pomoglo je igranje igrice, manje više sve što se nam se desilo, koliko god se mi smejali u igrici, se lepo prenelo ili na loš način, možda ono presecanje prve i druge krivine u Le Mansu i na ono što se dešavalo u stazi. Pohvale za ekipu koja je napravila MotoGP 22. Zaista jedan lep napredak. Nadam se ćemo i mi napredovati u vožnji. Da, ne, evo ja se onako javno obećavam da ću malo da vežbam baš da se ne brukam u toj meri. Deki, pogasi sve. Zaista nisam, pa ne, nisam sve ovaj bukvalno 22-ku koristim bukvalno samo ovde, tako da ne, to ćemo da unapredimo malo. Da se unapredi malo, da se istrenira, da, ako ćemo već to da radimo. Da, jer čujte, koliko god se Deki ja šalili, verujte, pušimo se kada god smo loši, jer to ceo život smo proveli u igricama i u trkanju i bili smo dobri u tome. I sada, kao neki vozači kada se pojave posle 20 godina na stazi ponovo i kao se što smo spori, e sad, nas dvojice imamo međutim drugu mogućnost, ovi palčevi mogu da se uvežbaju, celo telo možda manje, tako da
inspirisani smo, neka ostane na tome. Elem, sjajna je trka urađena, to jeste igrica, i bacit ćemo pogled, ali šta hoću da kažem, Portugal, kraj kruga me podsjeća, iako je to krivina u desno nizbrdo, podsjeća me na krivinu bučine u levo, na dole, koju imamo u Mugello, i tu mislim da Yamaha može da pomogne do neke Fabiju. Posebno zbog prethodnog spleta da imamo i onu šikanu dodatnu, tako da tu smo videli jednostavno Yamaha, te promene pravaca, to je nešto što je već doktorirano odavno, tako da ovaj, tu su ti elementi gde Yamaha ima definitivnu, ne možemo sad kažemo prednost, ali jednostavno gde ne mora da se boji rivala, ovaj, osim te maksimalne brzine na završetku pravca. Čuvene Biondetti 1 i Biondetti 2, to su legendarne krivine. Inače, ukoliko se ne sećate 2016. godine, moja topla preporuka za Rosijeve navijače, teška je to trka bila. To je bila prilika čak i da zabeleži možda pobedu, s obzirom na činjenicu da je delovao kao da ima, da je zaista to njegova potencijalna pobeda. Inače, nije 2008. bio zabeležio pobedu, 8 godine kasnije, posle teške 2015. kada nije osvojio 10. titulu, bio na korak od nje, dolazi u Mugello i odlično izgleda, cijelo tog vikenda odlično izgleda, međutim u subotu počinju prvi problemi za Yamaha, otkazuje motor, bukvalno motor otkazuje Jorge Lorenzo, nisu ustanovili zašto, isti problem se javlja, međutim Rossi u trci otkazuje na tom pravcu gde imate prevoj, ko planinski prevoj, poskoči praktično motocikl, se dizao zadnji točak od tla i Yamaha nije ugradila blokadu, zapravo sprečavanja odlaska u veći broj obrtaja, i bukvalno je došlo do oštećenja motora sa unutrašnjim sagrevanjem, zahvaljujući tome što elektronika nije ograničavala broj obrtaja koji se postiže, jer praktično nema otpora u tom trenutku, on se slobodno vrti, i iz te perspektive obojica su izgubili motore. Međutim, za Rosija katastrofa, pošto je motor izgubio u samoj trci, ali taj srceparajući moment je s druge strane zamenjen jednom spektakularnom bitkom između Marka Markeza i Jorgea Lorenza, i baš tu u Biondetti 1 i 2 neki neverovatni potezi. Pomislite, tu ne mogu da stanu dva Moto Grand Prix motocikla, mogu, 19.000 tih delova sekunde je razlika bila na kraju te trke, jedna od najuzbudljivih, i Mugello ima taj dugački put do linije cilja, tako da i Moto 3 i Moto 2 bit će mnogo drame, i u Moto E će biti zanimljivo, ali u Moto Grand Prix takođe možete očekivati spektakl. Čisto da znate zašto očekujemo da bude. Inače, te 2016. 38.000 tinki između Fabio Di Gianantonio i Breda Bindera, Binder pobedio, 30.000 tinki između Lorenza Baldassarija i Joana Zarca, Zarco pobedio, 19.000 tinki između Markeza i Lorenza. Vikend, zašto kažemo magični Mugello? Zato. Elem, da se vratimo, dakle, velika enigma za Fabio Yamahu. Jer rekao je u Le Mansu, ja više od ovoga ne mogu. O Andrei Doviziozu, Franco Morbidelli pričali smo, nisu oni zaboravili da voze, problem postoji, jedini ko može da iskoristi Yamahu je Fabio, ali i ovo je veliki test, jer moje očekivanje su od njega bila da zaista nastavi niz, kada je zabeležio pobedu u Portugali. U Španiji pobedio ga pa je peko. U Francuskoj ne samo peko, baš je bila teška trka, i sada dolazimo u Italiju gde Yamaha, bez obzira na pobedu iz prethodne godine, deluje opet još slabije nego što je bila. Uz raspoloženje Bastianinija, sjajnu Apriliju i Aleša Espargara i Banjaju koji želi osvetu, baš ga čeka težak posao. Tako da to je enigma koju on mora sada isto da nam pokaže da li su rešili ili ne. Jer deki, ako izgubi i ovde, a idemo u Kataluniju gde tek očekujem probleme za Yamahu. Pa dobro, i sad tu kreće malo i ta neka računica. Sad je veliko pitanje od koga će izgubiti u Mugello. Sad, lepo rečeno. Tu sad već počinju da se pojavljuju te kalkulacije, a znamo i sami, mislim, nikad nije dobro kad u ovoj fazi sezone ti kreneš sa kalkulacijama. Znači, jako je važno da on bude na maksimalnom nivou, što apsolutno ne sumnjam, i da mu Yamaha pruži barem donekle to što mu je neophodno da izvuče na ovoj stazi. Pogotovo što je osma trka. I zašto mislim to? Ovo je otprilike trećina sezone. Tako je, završena trećina. Da. Pri čemu se postavlja pitanje da li će u Finskoj biti trke, da. Pa kad možemo ostanemo bez jedne. I u rasponu od 7 dana Italija i Barcelona, to je Mugello i Katalonija, mi dolazimo u situaciju da ćemo imati 9 završenih trka već za 10 dana. Tu smo već na polovini godine. Još ostaju Nemačka, Holandija i mi smo prešli prvu polovinu sezone, dakle, da vraćamo se opet, Bastianini, ako ovde može da pobeđuje, to su sada već 4 pobede i 50% uspeha u pobedama, ti si u zaletu, i ovo što si rekao upravo, nema povlačenja, naproti ti zadeš pun gas, ti tek u Holandiji možeš da čekaš Yamaha da ti pruži tehničku, tehnološku mogućnost da se boriš ravnopravno sa ostalima, što je mnogo daleko. To je 11. trka sezone.
I opet, ajmo da se vratimo sada na Ducati, ali na Banjaju. Banjaja, u ovom momentu, 46 poena za ostatak. Ti sada ne možeš da kalkulišeš. Ti ne znam gde je prostor više za kalkulaciju da kažeš, ok, smanjio sam par poena u odnosu na koga? U odnosu na Kvartanara? Ili u odnosu na Espargara? Ili u odnosu na Bastianinija? Ti sada nemaš više jednog da, rivala. Da, pa Peko se susreo s tim ono, baš nezgodnim problemom da u trenutku kad je on bio naoštren na samom početku godine, a znamo da mu je to mnogo važan period sezone koji treba da prebrodi sa dobrim rezultatima, Ducati baš nije sa 22-kom bio potpuno načisto šta i kako, i sad kako je taj motocikl profunkcionisao, mislim, činjenica je to moramo da kažemo pre svega zato što je i Miller tu, jednostavno vozač je bio taj faktor koji nije dopreno o tome da se prikupi dovoljan broj bodova, tako da tu je baš velika klackalica kod Peka i sad je u principu na njemu da pre svega psihički čitavu tu situaciju prebrodi i da iskoristi taj potencijal koji ima da ostane u tom vrhu, mislim da se u stvari približi vrhu pošto ipak nije po bodovima tu gde bi trebalo da bude. Aleš Espargaro, odmah da ga ubacimo u kalkulaciju. Deki, ako pričamo o konstantnosti, tri puta na pobjedničkom postolju ove godine Fabio Quartararo. Jedna pobjeda, dva druga mesta. Tri puta u sedam trka. Enea Bastianini, tri puta, tri pobjede. Ok, najuspešniji po tom pitanju. Alex Rins, koji inače na četvrtom mestu, koga ćemo tek spomenuti, dva puta na pobjedničkom postolju. Jack Miller, dva puta na pobjedničkom postolju. Joan Zarco, dva puta na pobjedničkom postolju. Banjaja, jednom pobjeda. Imamo još Breda Bindera koji je bio drugoplasirani u Kataru i Miguel Oliveira koji je bio pobednik u Indoneziji. Da ne zaboravim, izvinjam se, još dve osobe, Jorge Martina koji je bio drugi u Argentini i Pol Espargaro treći u Kataru. Ali Aleš Espargaro je najviše plasmana na pobedničko postolje ima ove sezone i to pokazuje stanje u šampionatu. On ovako ako nastavi, šansa postoji. Apsolutno postoji šansa, sad je samo pitanje koje se javljalo i u nekim drugim situacijama, da li je to taj potencijal koji ima dovoljan da se zabeleži pobeda u Mugello. Mislim, pobeda prebrodio je taj kamen koji se zvao pobeda, to je prošlo. Prošle su te neke dečije bolesti koje Aprilia imala i sad u principu samim tim što više nema status povlašćenih, to ti onako nekako jasna je matematika govori da i bilo kakav loš rezultat više nema opravdanja. Znači sad već postaje ta neka druga situacija koja može da bude mač sa dve oštrice, ali generalno apsolutno sve što se dešavalo ove sezone daje im za pravo da odlazu u Mugello računajući da mogu da zabeleže pobedu. Ne vidim šta može da bude neki zarez i neko ali u toj čitavoj priči. Ja veći zarez i ali vidim u Barceloni. Tamo je on imao probleme, tamo njega emocije Mugello nadvladaju. Da, Mugello je jednostavno apsolutno samopouzdanje treba da bude. A nasmejanje, srećanje, zadovoljanje, još ukoliko, ne, ako bi pobedio u Mugello sa Aprilijom u Moto Grand Prix, ako tad ne dobije ugovor i spomenik istovremeno u Novaleu, ne znam kada će, jer setimo se prve pobede Ducatija u Mugello. Valentino Rossi je bio bedem kog niko nije mogao da savlada. Tek kada je pala kiša, tek kada je kiša stigla u Mugello, je Casey Stoner uspeo na Ducatiju da zabeleži pobedu i čak i tad je postojala šansa Rossi da odbrani svoju nepobedivi niz. Ti kada pogledaš Rossi, to je sada već zaboravljeno vreme, nezaustavljiv čovjek bio. Jednostavno, to je pobeda za pobedom, za pobedom, za pobedom i mi pričamo o čoveku koji, evo, od 2002. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 puta pobeđuje. 2009. tek morala dođe i Ducati da zabeleži tu prvu pobedu. U međuvremenu čekali smo koliko 8 godina do 2017. da Dovizioso slavi, pa onda Lorenzo, onaj njegov spektakl kada je zabeležio pobedu na hronometar praktično u Mugellu i onda Danilo Petrucci, čuveni popularni triumf protiv Marka Markeza i Andrea Dovizioso i onda dolazi Yamaha. Aprilia čeka taj trenutak, čekala je uopšte pobedu i ukoliko bi ovde uspio, bilo bi... Da, kao što nemamo podatke nikakve za Eneo da bismo mogli da ga prognoziramo, to jest da prognoziramo njegovu poziciju, tako je
tako ne može ni zaprili, a nekako su identične priče. Enea je u dobroj formi, Aprilija i Aleš su u dobroj formi, ali mi nemamo na šta se oslonimo da bismo mogli da, da procenimo kako je njihovo mesto u koordinatnom sistemu Mundijala. Da te pitam, da li imaš osjećaj, neću da kažem da je nepoverenje prema Alešu Espargaru, da li imaš i dalje osjećaj suzdržanosti, ja ga imam, kada pričam o Alešu, sve kao da čekam nažalost da se vrati starim navikama. Pa, znaš kako, ne znam da li ono kao stare navike, vraćanje, ne znam šta, ali jednostavno nekako su ti podsvesno uvek u glavi ti neki padovi koji nisu trebali da se dese. Bukvalno. On je u karijeri imao mnogo padova koji su ono potpuno dolazili, sad je samo pitanje da li je to zaista potpuno neko prošlo vreme, da li su ti motocikli, ta neka neslaganja s njim u stvari dovodili do toga da on ne može u potpunosti da iskaže svoj talenat i onda si je dolazio do tih nekih limita koji su dovodili uglavnom do sklapanja prednje kraje. Sad, da li to ova Aprilija jednostavno mu ne dozvoljava uopšte da dolazi na takvu granicu, pre svega zato što njene performanse u potpunosti odgovaraju njegovom stilu vožnju, nema razloga da na taj način dovodi sebe u neke probleme. To je nešto što zaista do ovog trenutka nisam mogao da razlučim. Ne mogu da budem ono 100% siguran da su oni apsolutno ono povezani u neki zajednički fluid ili će tu doći do nekih poteškoća. Jednostavno to do sada zaista nisam vidio. Mislim, pre svega mi je drago zbog toga što je tako, ali kažem, uvek negde tamo u malom mozgu to stoji to nešto, to kao gledaš čoveka koji vozi, samo odjednom vidiš da je u šljunku, a ne znam ni on zašto, znaš, on okreće se pa gleda pa se hvata za glavu. Meni su te scene su mi ono kao da su neki nevidljivi gremlini, samo dođe gurnu ga na 62 stepena i on se sklopi i ne znam. Znaš što je meni super? Što ovo podsjeća na pobednike i šampione. Ili ti on pada sada u treninzima, eventualno u kvalifikacijama, ali u trkama je stalno to. Dobro, trening je tu to. da se probaju limiti, to je neočigledan neki recept koji je Marquez onako doktorirao i sad ostali onako koriste te njegove skripte i gledaju gde šta trebaju da provere i vidimo koliko toga ima u stvari, to je jednostavno postao neki novi stil. Ali trke su mi dalje misterija kod nekih vozača, da li se tu nešto stvarno iz korena toliko promenilo ili je nešto drugo, čitaj motocikl, u stvari doveo do toga da su odjednom tako dobri. Meni je u svakom slučaju i dalje negde knedla u grlu, razmišljam, Aleš, ali moram priznati, tako bih volio da se bore makar za titulu do kraja godine. Ne želim nikoga da favorizujem, ali bih volio da se nastavi ovaj trend, ovaj niz koji je uspostavio plasmana na pobjednička postoji i konstantne bitke da bude tu, još ukoliko bi pala još neka pobjeda, pa bilo bi fenomenalno videti ga, šesta sezona njega u Aprili i ne nagrada samo, nego inspiracija, ja stavno to ponavljam, most improved player, MIP, nije MVP nego je MIP, on je čovek kroz karijeru, nikad u životu ne bih pomislio da će ovo biti moguće. Ti pogledaš njegove plasmane, čovek je debitovao 2004. Hej, 18 godina kasnije on dolazi u cvet svoje karijere. Deca su neka punoletna sada, danas. Znaš, mi govorimo o cijelom životu jednom koji je prošao na motoru svetskog šampionata u motociklizmu i on sad dolazi do toga da cveta. Kao vino. Neko kvalitetno, ne znam. Fenomenalno. Ali, isto, nemam pojma. Samo kažem, imam neku knedlicu tu i knedla mi je tu kada je reč o Banjaji. Ne zato što ću ja da kažem da je sjajan, brzi i onda se nešto eventualno desi. Nikako ne smeš da govoriš. Ne, vidi, mislim da sad naredna dva vikenda trkačka i Formula 1 i Moto Grand Prix-a nisam ih video. Ne vidim crvene uopšte, samo majice tu, ko želi da kupi i ne, da ne, nas podrži. Ne, možeš da ih vidiš, ne smeš da ih hvališ. to. Možeš ti da konstatuješ da su tu, ali tu je tačka. Da, neko bi rekao da zapravo neko izdeo kontratezu, mada je to izdeo na nivou ljubavi, da sam zaljubljen u Lewisa Hamiltona, pošto su me kritikovali što ga toliko hvalim, ali to ti je dokaz, čovjek i dalje pobeđivao, džaba da ga hvalim ili ne. I tako da, ali još sam jedan odgovor dao, rekao, dobro, kada ne hvalim Charlesa Leclerca, žali se svi kako ga ne hvalim, sad kad sam ga pohvalio, tako da ostavit ćemo taj fighter zvuk za neku drugu priliku. Ne spominjem Peka, samo imam knedlu u grlu kad radim, šta da kažem sad za Peka. Evo, moje mišljenje iskreno, da je ovo
najveći izazov u karijeri Peka Banjaje, ova trka. Sve se sklopilo. Valentino Rossi se pojavljuje, povlači se njegov broj. Fabrička ekipa Ducatija dala mu i ugovor i sada je na 60 km od Bolonje, na mestu na kojem moraš da pobediš. Pobedio te privatnik na tvom motociklu od prošle godine, koji ne bi trebalo da igra tu igru uopšte. Priča se o tome da ne želiš da ga vidiš u redovima fabričke ekipe Ducati, da želiš da zadržiš Jacka Millera jer ti je bolji vozač broj 2. Imaš tendenciju da padaš na italijanskom tlu, dva puta u Mizanu, jednom u Mugellu. Pojavila se tendencija da pucaš pod pritiskom kada te napadne italijanski makar vozač, ili si, kažem, na italijanskom tlu, a sad si i na italijanskom tlu i vjerojatno će te napasti Italijan. I istovremeno si rekao želim osvetu, imao si onaj najduži hod u Le Mansu, sav pritisak je na tebi, ako ovde pobedi i savlada to, mislim da onda napravi onaj korak koji mu je toliko potrebno, da kaže ok, i ovi duhovi su proterani, istrebljeni, bukvalno. U suprotnom, ako Peko ovde popusti to, bojim se da će ucementirati samo, zacementirati prosto tu situaciju u kojoj ne može, kada je najpotrebnije, da bude najbrži. Ogromni testovi, baš mu djelo. Da, veliki testov, jedno što ja ono, mislim da i dalje neće biti toliko drastično. Mislim da velika armija navijača i dalje je uspeka i sve sigurno, više je uspeka, sigurno. A generalno razvoj situacije na pobjedničkom postolju u Mugellu će diktirati u kolikoj meri će ova trka uticati na njega. Ali to upravo, ako ovde dođe do pobjede, na primjer, kakva je to pobjeda? Ti si nadvladao sve ovo što sam spomenuo i još pride. Tako, a i ako ne pobjedi, mnogo će zavisiti od toga ko su drugi vozači na podiju. Lepo rečeno. Tako da. Magični Mugello. Pa da, pazi, pa da. Magični Mugello. Da. Naravno, nećemo zaboraviti mini ostale. Suzukijevci, Alex Rins, Joan Mir. Teška priča se nastavlja, bukvalno. Da. Oni pregovaraju za... Pregovori su toku za prelazak u drugi timove od naredne godine. Za one koji ne znaju, Suzuki se povlači iz šampionata, ali ja zaista ne znam šta bih ovde očekivao od njih dvojice. Ova dva pada baš su me pokolebala u Le Mansu. Nisam očekivao baš obojice da padnu. Da. Pri čemu pa, Mir... To, eto, nekako kad to nezgodno krene, onda krene sve i poslednje što im je trebalo da obojice ne završe trku. Baš se sve sklopilo. A Mir dva puta pada tokom jednog vikenda. Mir koji vrlo retko pada. Negde moj utisak je da je to traženje granice, apsolutne. Da. Pa to je ono izgleda što da radi ono što generalno ne radi. Obično je, jednostavno ima buffer zonu i poštuje buffer zonu. Sada je počeo da prelazi buffer zonu. Moj utisak je da želi da pokaže i dokaže dok je još na Suzuki, bez obzira na pregovore, da može da ostvari dobre rezultate, možda čak i da pobeđuje. I mislim da je na ovo lično sada i za njega i za Rinca, da bez obzira što fabrika odlazi u istoriju, za sada makar, da pokažu šta oni mogu na tom Suzuki. To je moj utisak, samo ovako sa strane. I ne znam šta bih očekivao. Rins dve trke za redom bez bodova, jednom pad koji ga je ostavio na stazi, ipak i sada pad koji ga ostavlja i van stazi bez pojena. Mislim, priča je jako slična kao i za Suzuki, kao i za Yamahu. Ovde postoji delovi staze gde mogu da budu ovi motocikli stvarno vrlo korisni, opet postoji delovi gde su prilično inferiorni, tako da to je sad opet stvar nekog balansa i tih nekih vozačkih afiniteta i sposobnosti da umanje štetu na tim delovima gde jednostavno zaostaju, da ovi drugi elementi budu što više od koriste, ali opet sa druge strane to ide u krajnost da jednostavno te povlači, da tu moraš da stvarno ideš do maksimuma. I to su neke situacije koje očigledno njima ne pogoduju, pre svega zašto im stilovi vožnje nisu takvi. Evo, prošle godine kada pogledaš Suzuki i Mir, stajali su na pobjedničkom postolju. Znaš, treća pozicija, oni su uspravili pa, da budu tu. U ovom slučaju pobjedničkom postolju bi bilo baš ravno pobjede. Da, to je bukvalno nivou pobjede. Mada prošle godine, pobjeda Quartarara, drugoplasirani Miguel Oliveira na KTM-u i treći Joan Mir na Suzuki. Kako je blago rečeno čudna trka. I Zarko, koji ima najbrži krug trke, nije bio daleko na Pramak Ducatiju. Ajde, kada sam tu kod Zarka i Pramak Ducatija, vratit ću se na KTM, ali zaslužim mnogo više pažnje. Šta sa ostalim vozačima Ducati, a pogotovo onima koji imaju GP22 u rukama? Podsećanja radi, Jack Miller u fabričkom timu, u Pramaku što Jorge Martin, što Joan Zarco i Luca Marini za VR46 ekipu. Pa sad si navio svi imena, mislim definitivno će
ovaj, svi osjećati sigurno neki pritisak, zato što jednostavno svi će biti pod lupom. Ne, nema dileme, apsolutno. Ali, ja ne znam ni šta bih rekao. Martin je povređen, ne znamo kako će se ponašati njegovo telo. Zarko, standardno, gore, dole, gore, dole. Prošle godine, eto, četvrti nadomak plasmana na pobjedičko postolje. Luka Marini traži, eto, povećanje te, to jest da se saberu težine vozača i motocikla i uvedu ovu kategoriju, a ne vidim da će se to desiti u kraljevskoj klasi. Ne vidim da će se to desiti, pa mislim, pre svega, eto, on ima primer brata koji je bio van gabarita, da tako kažem, pa se ništa nije desilo. 7 titula šampiona sveta. Tako je. Možda neko drugo vreme, ali i dalje 7 titula šampiona sveta, pri čemu Luka prošle godine je bio dosta sporiji od svih, 50 sekundi skoro, uopšte nije bila dobra trka za Marinija. Baš je bila loša trka. Loša trka je inače bila za Franka Morbidelija, da ne zaboravimo samo kako je to izgledalo iz njegove perspektive prošle godine, ali tad je bio povređen, imao je probleme, međutim ništa nam ne daje neku informaciju o tome šta bismo mogli očekivati. Bukvalno ista priča svugde, samo što su ovde baš niska očekivanja. Ja iskreno očekujem opet od Zarka jednu pristojnu trku. Marini, bojim se da će se ponovo mučiti. Ne vidim da može da se nekako iskobelja iz ove situacije. Stalno pokušava da nađe rešenje koje ne nalazi. Ne vidim u Mugello jednom magični lek. Držim u palču, bilo bi lepo da ga vidimo, ali ne vidim. Ali koga vidim da će biti odličan? Jacka Millera. Iskreno mislim da Jack Miller trenutno u toj situaciji, ono što si ti sjajno rekao, ljudi, ovo je Italijan, no logično je da Italijan bude u fabričkom timu za Jacka Millera koji je izjavio šta, zašto? Da, ali nekako kao da je ta čitava situacija i sad ta neka priča, mislim, mi smo bukvalno krenuli u neki prelazni rok, mislim, ova sezona praktično nije ni počela, baš je onako, mislim, dobro, okej, okay, naravno, razumem i medije, ovaj, to je super tema da se piše ko će gde, ali nekako, znaš, u sezoni gde čitave te priče i te kalkulacije su krenule bukvalno posle šeste trke sezone, mi onako potpuno neverovatno, ali kako su krenuli ti razgovori i te ovaj prognoze ili izmišljanje i kako god, kao da je Jack Miller u tome pronašao neku bazu da se on onako prilično smiri i da se fokusira na trke, iako on generalno je u svakoj od tih priča. Kao da odatle crpi neku energiju koja mu pomaže da se malo stabilizuje i od tog trenutka onako imamo jednog, možda čak mogu da kažem, drugačijeg Millera, smirenijeg, nasmejanijeg. To je onako baš lepo i upravo to što si rekao, mislim, i što se mene tiče, ovaj, mislim da na ovoj trci možemo da očekujemo ovaj, dosta njega ili bar da se nadamo će tako da bude. Moj utisak je zaista izuzetno pozitivan. Izuzetno pozitivan, jer mislim da si sve objasnio. Ovo je, to je ta psihologija o kojoj pričamo, od jednog mračnog Millera koji je nervozan, nenasmejan, kao da je sušta suprotnost sebe, dolazimo do toga da je čovjek našao svoje ja i sebe u tom nekako gotovo smanjenom pritisku. Ej, ko očekuje uopšte da ja zadržim ovo sedište? Naravno ću se boriti za njega, ali imam jednog Italijana koji se bori za moje mesto i imam Jorge Martina, od koga svi očekuju da je Martinator i sledeći Mesija u Moto Grand Prix-u. Ok, ajde da se zabavljam. I one scene gde on pozdravlja publiku u Le Manu i vrti se u krug, su meni upravo taj signal koji si ti rekao. Tako da, Jack Miller, verujem da će biti baš dobar na ovoj trci. To je to samo moj my two cents, što kažem. Pa znaš kako, eto, videli smo prvo ono neko razmenjivanje emocije prvo sa Gianom Mirom, ono kad ga je oborio, onda ono skidanja kape ispred Bastianina, čoveka koji može da mu promeni karijeru, uslovno nekako govori da i u nekim težim situacijama on sad ume da razmišlja na način koji mnogo više podsjeća na Jacka Millera nego te neke situacije koje smo imali u prošlosti, da jednostavno kao da imamo ispod kacige neku drugu osobu. Ovo je meni u stvari pravi Jack Miller. To je to. A taj pravi Jack Miller bi vjerojatno to trebao da pokaže na stazi, tako da vidjet ćemo. 40 poena zaostaje u šampionatu, ne očekujem da se bori nije, za titulu. Da, nije to sa toliko ali bitno je samo da ga dobijemo u nekom kontinuitetu koji, mislim, generalno on ima kvalitet koji nije sporan i jednostavno samo treba da ga vežu nekoliko trka. Sad, da li su to pobjede, plasmani na podijum ili neka konstantnost, potpuno je sve jedno, ali generalno
poen taj ako si u fabričkom timu Ducati, naravno da na svakoj trci moraš da računaš barem na podiju. E, šta misliš, da li bi zaista ekipi Ducati više odgovaralo da ima Miller i Banjaju naredne godine u kontekstu tog nekog balansa i mira u kući ili ipak... Pa, znaš kako, generalno, ne stavljajući uopšte ne u čitavu priču, mislim da je za svaku ekipu dobra stvar imati kontinuitet sa vozačima. Te promene na svaku sezonu, to mi je neki trend koji onako... mislim da može mnogo više lošeg da donese nego neke dobre stvari. Kada pričamo, izvini, o tim trendovima, Honda to radi sve češće, što silom prilika, što zahvaljujući tome što traži rešenje vozača broj 2 u svojim redovima, moramo da se dotaknemo Honda. Honda koja ima Marka Markeza koji nikad nije obožavao previše Mugello. Bilo je to prilika za pobede, ali kada pogledamo, Mark Markez je u Mugellu imao jednu pobedu u kraljevskoj kategoriji i to je bilo 2014. u njegovoj sezoni kada je naređao 10 pobeda za redom. 2013. u debitantskoj sezoni je tu pao, 2016. je ostao u završnici samo bez pobede, pobedio ga Jorge Lorenzo. Inače, tad je Yamaha povukla iz poslednje krivine i nadigrala Honda, koliko god to danas nevjerojatno zvučalo. Ako odemo sezonu kasnije, opet nije imao dobru trku Mark Marquez, opet je imao situaciju koju je izleteo sa staze, dakle 2015. I kada generalno pogledamo njegov odnos sa Mugellom, on je čuveni pad pre 300 na sat, cepanje brade, situaciju koja je pored zida se kotrljao na startnom ciljnom pravcu, ne vidim neki uspeh ovde preterani za Marka Marqueza, fizički prezahtevna staza. I onda dolazimo do tog vozača broj 2, Pola Espargara, koji je zamenio Aleksa Markeza, ovo je druga sezona Pola Espargara, koji je zamenio Jorge Lorenza koji je otišao u prevremenu penziju. Dakle, Lorenzo, Aleks Markez, Pola Espargara, u četiri sezone, tri vozača smo imali i deluje da će u petoj sezoni četvrti biti tamo. Sve se više priča o Joanu Miru, ali ja ne vidim neki sad napredak ogroman za Honda u ovom trenutku. Poslednja ta pobjeda za Honda jeste zapravo pobjeda Marka Markeza. Pre toga Honda je slavila 2010. s Danijem Pedrosom. Pre toga moramo da se vratimo do 2003. godine i Valentina Rosija. Ovo, ako nešto možemo da kažemo, Hondina staza nikad nije bila. Da. To je u vremenu Mika Duona, ali to je Duonova je bila svaka staza. I tako iz te perspektive, ja ovde ne vidim Honda da igra bilo kakvu zbiljniju ulogu. Mislim da je opet još jedan vikend prikupljanja podataka i ono što si rekao za Suzuki, ako bi se neko na Hondi našao na pobjedničkom postoju, to je bukvalno pobjeda i to je ogroman rezultat. Ja ga ne vidim ni za Takaki Nakagamija, ni za Aleksa Markeza u Lučiće Kinelo Racingu, ni za Pola ili Marka Markeza. Pa, apsolutno se slažem, mislim, posebno što eto, u toj nekoj neverovatnoj u neverovatnom razvoju situacije Mark Marquez je ponovo najbolji vozač Honda i stvarno bi bilo u ovoj situaciji onako nepravedno od njega očekivati da jednostavno konkuriše za taj sam vrh. Naravno, ako se tako nešto desi, to će apsolutno biti samo isključiva njegova zasluga, ali to je baš daleko. Baš daleko. I sad dobro, tu se sad, što se tiče Honda, mislim, to si i ti više puta rekao, koji je tu sad neki put, ja sam nabasao na neke najave koje bi možda mogla da se dese sledeće godine, onako da kažemo da su izvori polu relevantni, ali postoji velika mogućnost da uskoro čujemo da ćemo sledeće sezone imati 6 Honda na gridu. Honda Azije navodno merka čitavu situaciju da se Honda sa Honda Azijom pojavi u šampionatu, gde ćemo imati Taku i Ayoguru, a da će na mesto Take u LCR doći ili Raul Fernandez ili Jorge Martin. E sad, te čitave turbulencije priče, kaže, meni je suviše rano stvarno u ovoj fazi sezone da uopšte pravimo te kalkulacije ili takve priče, ali generalno što se tiče same Honde, ako je to i u nekom malom procentu tačno, mislim da što se njih tiče može da bude dobra stvar, pre svega zato što je to trenutno jedini odgovor na ono šta Ducati radi u Moto Grand Prix šampionatu. Znači, ne gledamo uopšte kroz prizmu same organizacije šampionata, koji ona sve više i više postaje Ducatijevi kroz Moto E i kroz 8 motocikala na gridu, već kroz samu borbu Honde, koja je jednostavno u nekom trenutku bila nosilac čitavog Moto Grand Prix-a, da
da na taj način u stvari i na jedini mogući način odgovara onome šta Ducati trenutno radi u Moto Grand Prix. A meni deluje iskreno kao da je Honda od ozloglašene korporacije koja gasi kategorije, povinuje svoju volji, pravilnik i sve ostale, je došlo do toga da gotovo je bude spasilac iz te perspektive da. Raznovrsnosti šampionata. Zašto? Dve opasnosti. Ducati koji ima tako velik broj motocikala, s druge strane KTM se priča da će uskočiti zapravo u šampionat u kontekstu toga što se Suzuki gasi i da će zapravo te dve pozicije uzeti na nova ekipa pa da, KTM. Ali baš iz tog razloga kad sam prvi put video ovu vest, palo mi je na pamet da ovo je u stvari jedini logičan odgovor Honda na tu pretnju, da ona pokuša da ubaci još dva svoje motocikla, a znamo da to Honda može apsolutno, znači šest fabrički Honda njima nije nikakav problem. Naprotiv, to je nešto što ako neko može, to je onda Honda. Tako Honda je gigant. Tako je. Zaista gigant. Drugi gigant, zaista veliki proizvođač Yamaha, nekako ne pokazuje te tendencije da vuče ka tome, čak nemamo ni četiri fabričke ne. Ove sezone. Tu Yamaha... To smo pričali još i prošle godine. Prosto ne igra tu igru. Nekako je vodilo ka tome da moraš, ako želiš da budeš u tom šampionatu, moraš jednostavno s nekom masovnošnju motocikala da uradiš to. A to je ono što si rekao vezano za Hondu. Znači, Hondu u nižim kategorijama KTM pobeđuje, triumf na kraju krajeva pobeđuje nekim svojim konceptom jednostavno. Nisu tu više u Moto2 kategoriji. Pobedio ih i triumf, a onda s druge strane imaš Ducati sad i Aprili pa i KTM u Moto Grand Prix. Znači, jednostavno, evropski proizvođači polako bukvalno izbacuju japanske iz te priče, a da nije bilo japanske proizvođače u jednom trenutku ne bi možda ni bilo na pravi način ovih svetskih šampionata u motociklizmu, tako da kažem, mnogo mi je rano da slušam takve priče, neke mi onako baš zvuče fantastično, ali kad se onako sagledaju jedine su realne opcije, ja ne vidim šta drugo može da se desi a da u stvari dobijemo šampionat koji može da opstane na način kakav ga trenutno imamo. Kada pogledaš to ono što smo pričali i na, ajde da kažemo, neću reći početku, ali ko je bio podcast kada smo krenuli, možda je prethodni čak bio, prebrojat ću Honda u Moto3 klasi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dakle, mi imamo 11 Hondi u šampionatu u kojem je prijavljeno tipa 33 vozača. Dve trećine pripadaju KTM-u. Što kroz KTM, što kroz GasGas, što kroz Husqvarna, što kroz CF Moto. Honda je tu već brojčano nadjačana. Dakle, ovo je kao nešto mi StarCraft u poslednje vreme u glavi. Kao Zergovi. Pobedit ćemo te brojevima. I ti sad imaš jedan ogroman napad s druge strane evropskih fabrika Ducatija, KTM-a, Yamaha ne pruža nikakvu podršku, Suzuki se povukao, ko ostaje kao jedini japanski proizvođač de facto koji je spreman na tu bitku? Honda bukvalno. Jer mi sada, još jedino Aprilija sad uđe sa četiri motocikla naredne godine, a o tome se otvoreno priča i mi dolazimo u situaciju, čekaj, gde su Japanci nestali? Nestali ljudi i sad ne samo Japanci, odjednom Honda ima četiri motora, to više nije dovoljno. Tako da, šest motora sa Hondom ima mnogo smisla. Da, deluje mi kao da je ta vest puštena da bi u stvari možda Hondi dala neku ideju šta treba da uradi. Možda. Ne znam, kažem, suviše mi je rano, ali jedino mi vuče na tu stranu da bi to trebalo da se desi. Idemo u Mugello, idemo, već smo možda i stigli kada vi ovo gledate, bit ćemo i u Barceloni, tamo ispitivanje. Izvinite da vas pitam, ali možete vi nešto da mi više kažete? I zato je Mugello takođe magičan. Veliki broj italijanskih sponzora, veliki broj ljudi koji se pitaju, sada sa Aprilijom i Ducatijem prisutnom, čelnici će biti fabrika prisutni. Imamo iz druge strane situaciju u kojoj, eto, Gresini je italijanski vozač u italijanskoj ekipi, vodi u šampionatu. VR46 je italijanska ekipa. Mi govorimo o Pramaku koji je, ok, multinacionalni, ali Italija takođe igra veliku ulogu u toj celoj priči. Lucio Cecchinello je iz Italije. Mi govorimo, razumete, o italijanskim timovima i zato je Mugello toliko važan. A onda odlazimo u Španiju, u Kataloniju konkretno, gde opet timovi koji su tu zapravo formirani i odakle dolazi veliki broj sponzora.
ali hvala deki, to je ključno iz perspektive Honde, rezultata na stazi nema, ali sada moraš da pripremiš i neku drugu priču. Poligon moraš da napraviš prosto da bi mogao da nastaviš da se takmičiš. I odjednom Honda koja postaje spasilac Moto Grand Prix-a, ugrožena od celoj priči, kako se vremena menjaju. Ali, nije tu kraj priče, samo još jedno pitanje. Kada već spominjemo KTM, ja apsolutno i dalje nemam nikakvu predstavu šta bih rekao za KTM. Ne znam kako da najavim trku KTM. Ne umem, a da se to ne svede na frljanje, mislim da će se desiti nešto. Jedino što znam, Binder će biti u nedelju dobar. Da, pa eto, naveo si prošle godine, u jednom trenutku su imali taj momentum koji su i u Mugellu donekli iskoristili, ali to ne mora da bude nikakav parametar što se njih tiče. Imamo dvojicu mladih vozača koji stvarno u nezgodnom trenutku uče i grade svoj put u Moto Grand Prix-u i stvarno im je zaista teško. I Remiju Gardneru, a posebno Raulu Fernandezu, koja to poslednje što mladom vozaču treba se desi je neka teža povreda koju ne može nikako koja nikako ne može da ispliva, a sa druge strane, to si ti pričao prošli ili pretprošli put, imamo dvojicu vozača koji su već izgradili imena, višestruki su pobednici, a jednostavno bukvalno iz trke u trku negde se pojave, ali najčešće ih nema nigde, tako da ako pravimo neku najavu iz tog procenta uspešnosti, ne vidimo uopšte njihovu poziciju u vrhu u Mugellu. Ne u vrhu, nego ono, na sredini karavana, bilo bi super da se tu desi. Nepoznanica. Ostaje da. Meni nepoznanica. KTM koji je četvrti da. U šampionatu konstruktora. Iz Aprilije je Yamaha i Ducati. Ispred je Suzuki i Honda. Ti gledaš, i ja makar gledam i razmišljam, KTM ima 17 poena više od Honda. Zahvaljujući pobedama, da. Drugo mesto pobeda na prve dve trke, to je to. To ih zaista drži. I ostajem pri tome, ne znam šta bih rekao za ovu ekipu i pohvale za tim Aprilia Racinga koji je prvi u šampionatu timova. Jeste da je šampionat sponzora, kako ga ti lepo zoveš, ali bez obzira, prvi su. I iz te perspektive je da veliki uspeh. Da se vratimo mi na Mugellu i pokušaj da najavimo sve što može da se desi, ljudi, ko zna šta može da se desi, vodite računa naravno o Novajlijama, Fabio Di Gianantonio bi mogao da ima lep vikend, kao što si rekao, Remi Raul muče se, Remi verujemo da ostaje u KTM-u, Raul može da se desi da će napustiti ekipu. Da, Diđe delo je kao da je polako počeo da osjeća šta se tu sve dešava, tako da možda možemo nekim trkama da očekamo njegovo isplivavanje sa začelja, ali mislim da je to jako teško i baš je nezahvalno od njega to očekivati, ali bitno je da se on osjeća na tom motociklu što sigurniji i da je u toj grupi, jer ne spada one momke od ranije koje smo imali kad dođu u Moto Grand Prix šampionat, pa se recimo konkretno nađu na Ducatiju da onako debelo zostaju za ostalima. Mislim da on polako hvata taj, debelo zostaju u smislu čitave sezone su onako baš daleko od ostalih, deluje mi da on polako tu neki priključak hvata i da možda u nekom drugom delu se taj osjećaj vrati u smislu da možemo da imamo onako i konstantnije trke i bolje tempo kad dođe nedelja. Dobro. Fabio Di Gianantonio, Fabio Quartararo, koji će biti, pošalim se naravno, ali imamo dva Fabija. Meni što se tiče Fabio Di Gianantonio, mislim da će to biti inspiracija te Italije. Tri poena osvojio na prethodnoj trci, lepo ih je vidjeti. Generalno volim da spominju Novajlije ove godine. Marko Bezzecchi mislim da zaslužuje poseban pogled, stalno govorim o njemu i ostajem pri tome. Marko je opet osvojio poene, 12. pozicija. Ljudi, kada pričamo o osvajačima poena među Novajlijama, Marko Bezzecchi ih ima 19. Toliko ima Franco Morbidelli ove godine. S druge strane, ima poen više od Aleksa Markeza i daleko iza sebe ostavio Novajlije. Derin Binder ima najviše poena posle njega, 6 bodova. Fabio Di Gianantonio 3, Remy Gardner 3, Raul Fernandez još juri svoj prvi poen. Ok, loša forma, nezadovoljstvo, povrede, ali pohvale za čoveka koji ima motocikl. Marko Bezzecchi ima motocikl koji je pobedio 3 puta ove godine, u rukama je Bastianinija. Samo bih da ga pohvalim jer mislim da to zaslužuje i na 2 poene od Luke Marinija. Ja mislim da ide među vodećih 10 Marko Bezzecchi. Samo da se malo obuzda i da kaže ok, sačeka jednu krivinu i mislim da će to biti dobrih, mislim da će biti zaista dobrih rezultata. Jedina osoba koju nismo spomenuli, ja bih rekao, jeste Maverick Vinales. A ne možemo da ga ne spomenemo.
Maverick Vinales na Aprili ima ozbiljan zadatak ovoga vikenda. Naredne nedelje, kao što smo rekli, bit će u Španiji, ali ovde će biti čelnici Aprili i od njega se sada ipak očekuje da nešto ovde postigne. Mora nešto da pruži. Pa mora, sad je već stvarno puno vremena i prošlo i u svetlu svih ovih priča i najava šta nas čeka sledeće sezone u smislu tog prelaznog roka, jednostavno njegovo vreme curi. I, ovaj, s obzirom da ima reputaciju kakvu ima u smislu njegove cene, apsolutno mislim da je ova trka u Mugellu i sledeće u stvari da su to neka poslednja dva voza što se tiče njegove neke situacije u pregovorima za poziciju sledeće sezone. Ako uopšte razmišlja dosta u MotoGP. Da, veliko, i to je veliko pitanje. Mada, u jednom drugom podcastu smo možda dali odgovor na pitanje njegove budućnosti. Jel trebamo da spomenemo to ili da ne spomenemo? Šta ti pa kažeš? Pa zavisi, zavisi kad se šta deša. U kom vremenskom kontinuumu, nemam pojma gde sam danas, koji uopšte dan. Koji uopšte tako dan. Da. Ali, kako? Timeline smo promašili, da, vratili smo se u drugi multivers, u ludilu studije na kraju univerzuma, ali dobro, ako ne ove nedelje, sledeće nedelje ćemo sigurno... Moramo da se slikamo pa da vidimo da li smo izbledili ili smo tu, da bi da li imamo znao, ruku, pa, nogu, da, da bi uopšte znao, da trebali da počnemo kladionicu da igramo možda. Znaš, deki, ima, sad ima smisla. Da, im krize. Na sledeći nedelji studiju u zlatu. Da, kokut bifa, da. Da, Vanja, si pohvatao šta smo pričali. Da, okej, okay, dobro. Inače, samo da znate, izašao je DeLorean Lego. Tri verzije postoje. Okay. Drago mi je zbog, drago mi je zbog DeLoreana, da, Lego verzije, DeLoreana. Da. Ljudi, pošto pričamo tri verzije, imamo tri kategorije motora sa unutrašnjim sagorevom i jednu električnu, ali da pokušam ipak samo kratko. Celestino Vietti i dalje vodeći u šampionatu sveta, 16 bodova prednosti u odnosu na Ayo Guru, 19 u odnosu naravno na Kane. Deki? Celestino Vietti, Mugello. Mugello. Da, ali meni onako nekako Ayo Gura... Deluje ti? Nekako mi deluje, da. Da. Okej. Okay. Da. A Toni Arbolino? Pa, onako, ne znam. Mislim da to možda bi bio i prevelik pritisak za njega. Aron Kane, samim tim rekao si, ovo je onako teška staza. Ruka, opet ruka, treba mada, da trpi. Mada dobro, prolazi vreme, to sad da. već je možda i neka druga faza, ali nekako u ovom trenutku Ayo Gura mi je na prvo mesto što se tiče ove trke. Da. Dobro, to deluje dobro. Znaš na koga ja tipujem? Da će biti... Da će možda čak i pobediti. Somkiat Chantra. Zašto? Mislim da ovaj tip staze može da odgovara njegovom agresivnom stilu vožnje. Da. Naravno, postoji ta ali, jer Somkiat ili. Kod Chantra je dosta jednostavna situacija. Ako završi, spektakl, ali da li će da završi, ne znamo. Dobra stvar je što se smejao na kraju prošle. da, to je pozitivno. Gledam njegove reakcije, ali u principu kad se uozbilji, na sledećoj trci nešto nije kako treba. S obzirom da je bio opušten posle prošle trke, vjerojatno to donosi u Mugello, tako da možda si upravo, možda i kod njega bude sve okej. Okay, pazi, da. Tri završene trke, tri pobjednička postolja. Prvo je pobedio, drugi treći. I gledam, djeluje mi kao vozač koji voli ovakav tip staze. O, ljudi, vidjet ćete, sad odvešćemo jedan krug. Ovo je opasna staza. Dakle, igrica ne može da prenese koliko je ovo opasna staza. Ne samo startno ciljni pravac, to nije pravac, to je jedna zmija po kojoj idete i zapravo kada skrećete u desnu, preskočite prevo i krenete u levo, vi treba početi da kočite i onda da uđete u San Donato na uzbrdici, idete gore, onda idete seko, ne je li tako, seko ide, pa ide, sad sam zaboravio koja je treća krivina, onda se penjete gore ka vrhu brda, pa se spuštate ka Zanova Saveli, pa Arabijata 1-2, pa se spuštate kroz 9-u, 10-u, pa idete ka Dukatijevoj tribini, pa onda idete Biondjeti 1-2 i onda Bućine i izlazite na startno ciljni pravac koji, iako ima tri, dva skretanja, još uvek ga ne računaju kao krivinu. To mi je fascinantno koliko su krivina popisane na drugim stazama. Ovde se poštuje nomenklatura i brojanje krivina, ali činjenice da kada pričamo o Mugellu generalno, opasna staza. Koja je druga? Ne, Luko je druga krivina, pa pođo seko, da. A ne mogu setiti četvrti i peti. No, to ćemo se pripremiti. Borgo San Lorenzo svakako je jedno od njih, samo ne mogu setiti koja je sada. Godine, Vanja, godine.
Oće to, desi se to u životu. Elem, Moto dvojke, samo par stvari tu bih dodao kada je reč o Moto dvojkama, a to je da Italijani imaju dve nade, to su Toni Arbolino i Celestino Vietti. Vietti svakako, VR46, ekipa povlači se broj inspiracije itd. I dodao bih Red Bull KTM Aju ekipu. Obavezno, apsolutno. Augusto Fernandez sada pogotovo, da. I Pedro Acosta. Pedro Acosta pokazuje da brzina se vratila, tu je posebno te staze koje poznaje. Imao je sad na ovoj prošloj trci jednostavno školu da mora u nekom trenutku malo i da verovatno prati šta mu piše na tabli, kao što je to znao da radi u Moto Grand Prix-u. U Moto Trojkama mogao je ovaj mogu je da shvati šta u stvari znači ovaj kad se glavom vozi. Ova prošla trka malo je prošla drugačije zato što očigledno nije na taj način odrađena, tako da obojicu možemo da računamo kao vozače koji su očigledno pronašli svoju formu i ono, mislim da bez ikakve dileme možemo da ih računamo u sam vrh. 100% i to od sada pa do kraja sezone, rekao bih da je ono što si ti pričao, desilo se, podesili su se, pronašli su se i idu dalje. Ostali, tako deluje. Tako deluje, naravno. Ostali, Cameron Bobije, vidjet ćemo četvrta mesta da li ga je inspirisalo, još uvek nije dovoljno precizan, ali mislim da treba ga gledati i vidjet ćemo test veliki za Fermina Aldegira. Mislim da za njega već sad ovo ozbiljna situacija, 18. u šampionatu, posle sezore koja je počela potencijalnom pobedom u Argentini, do toga da mi pričamo o čoveku koji ne može da osvoji poen. Pa da, ali ta Argentina ga izgleda malo uzdrmala. Ćele. Sad je potrebno vreme da se vrati malo. To podsjeća možda na, ne kažem da je tog nivoa, ali pad na Red Bull ringu za Bastianini je tako nešto ili ne? Pa nije možda na taj način, ali jednostavno način da je možda shvatio da nisu svi putevi koji on zamislio baš takvi. Jasno. Kakvi jesu, nego da tu možda i postoje neke prepreke i onda ti ako tokom trke vraćaš film, onda možda može malo da bude nezgodno. Popularno odrastanje. Bitno je se vrati na svoje seto, na svoj mindset pre Argentine i mislim da možemo da ga imamo u dobroj formi sad. Samo tako deluje, možda nisam u pravu. Deluje mi zaista kao da si spomenuo odrastanje zapravo. Pa da. Kao kada pričaš sa detetom. Ali, kada pričamo o odrastanju, kada pričamo o mindsetovima, kada pričamo o malom povratku nazad, Denis Vođa pobeđuje u Italiji. Apsolutno se slažem. Dakle, to je, ljudi, to je dato. Ja mislim da je to. Ja to. Ne znam ako se to ne desi. Znači, ne pričamo o nekim nepredviđenim situacijama i to, nego naravno, znači, neka trka. Lepa, čista trka i Denis Vođa ne pobedi, onda sve ono što smo pričali na početku sezone apsolutno pada u vodu. Baš je palo u vodu. I morali bismo sa gospodinom Kotrom da se čujemo da vidimo šta je to što mi ne vidimo, a dešava se. Jer ovo apsolutno trebalo bude sezona Denisa Vođe. I ne da bude treći u šampionatu sa 17 poena ostatka, već da bude čovjek koji niže pobede. Na prve četiri trke, tri puta na pobedničkom postolju, bila jedna kazna, okej. Okay. Da, delovalo kao da je to taj put, da. Da, ali odjednom osmi, bez plasmana među vodećih 15, četvrti, pogotovo posle osvojene pol pozicije drugog mesta Tatsuki Suzuki na prethodnoj trci u Limanu. I nekako su to svi zapamtili. Kada god pričamo o Moto Trojici, svi kažu, čekaj, bili su prvi i drugi Leopard. U kvalifikacijama, četvrti i peti van pobedničkog postolja trci. Voleo bih da vidim neke kadrove u kojima nema ravnodušnosti, nego da vidim ono pravog Fođu. Onda se ne bih zabrinuo ovako, ne deluje mi tako. Da, deluje, neću reći indiferentno, ali... Pa da, mislim, nije nezainteresovano, nije dobar termin, ali jednostavno neko koji su više hladan, nije... Meni deluje kao da ne vidi rešenje u sebi i ekipi, kao da se već predao, kao da očekuje da je to pa, to. Pa da, ali mislim... A nema razloga. Nema razloga, mislim, posebno što ova sezona je mnogo više obećava nego prošla. Tako da nema nikako razloga da su u ovoj fazi tako ponašali. 17 poena je više nego nadoknadivo, kao što si rekao, ni blizu onog zaostatka koji ima odnosu na Pedra Acostu. Inače, Sergio Garcia vodi u šampionatu Moto3 klase, dobar je, pa dobro, standardno. Etablirao se tu je i uvek treba računati u konkurenciji za pobedu, kao i Jaume Masiot koji se konačno postaje Masiot deluje najozbiljniji. Taj vozač sa imenom i prezimenom kakav bi trebao da bude, tako da njih dvojica uz Fođu, ono,
Ali, očekujem borbu, ali nekako očekujem Fođu da ispliva. Ovoga puta mislim da pobeda pripada Fođi, ali Jaume Masija meni deluje kao šampion. Da. Pobeda, drugo mesto, treće mesto, pobeda. Mi sada govorimo već četiri trke u nizu kojima je on... Niz koji mu je bio neophodan da spase karijeru, bukvalno. I to je učinio. I mislim da će ga nastaviti. Ne mora da pobedi u Italiji. Ne mora, da. Apsolutno ne mora. Mislim da to čak nije ni prioritet. Bitno se nastavi ovo. Tako je. A onda ti dolazi Katalonija gde si na domaćem terenu, da kažeš tu će tvoja biti inspiracija, okej. Okay. Neka juri pobedu ako može, ako ne može, drugo, treće mesto, više nego dovoljno. Pri čemu ja od Garcia očekujem ponovo uspone i padove. Meni Garcia deluje da nije došao do te stabilnosti. Masija je dugo tražio tu stabilnost, ima je, ali osim Masije ne vidim tu vrstu stabilnosti. A Jumo Sasaki je čak najbliži toj vrsti stabilnosti uz sve probleme kazne koje je imao, a Jumo pati od problema početka sezone. Dve trke bez bodova, 37 poena za ostatka za Garcijom, ali od kada je počeo da završa treći, četvrti, treći, šesti, drugi. To je prilično dobro. Tako da, Jumu, svakako, Izan Gevara takođe, pobjeda treće mesto i formirala se tu grupa sada ozbiljnih trkača. Na sve to bih dodao još dvojicu. Na jednog sam očigledno slab, ne znam s kog razloga, Denis Ondžu jednog dana doći će do uspeha, to je do pobjede, i Andrea Minjo, mislim da u Mizanu. Denis Ondžu definitivno će morati baš mnogo da se trudi da bi pobedio, ali definitivno vozač koji je u toj vodećoj grupi, u svakoj trci. I a sad, šta je potrebno da ta u poslednje dva kruga se izgradi situacija da bi on pobedio, to sam mora da pronikne i sam da stekne to iskustvo. A Minjo je već pokazao, znači ako je dobar dan... I ovo je Mugello, ja mislim da će to da bude. Pa da. Glavna priča. Ja pa ne, to mislim kroz sve kategorije nesporno je da Italijani čim kroče na to tle da se neki drugi mod pali, nema tu nikakve priče vezane za nečiji mentalitet ili ovdje jednostavno njima je to srce počne drugačije da kuca potpuno. Apsolutno. Nema šta to da se priča. Apsolutno, sve Italijane trebaš kroz sve kategorije da računaš da će uraditi i više možda nego što mogu. Ali baš si lepo rekao, da srce počinje drugačije da kuca. Apsolutno. Kada pričamo već o tome, u moto je klasi, da li mogu da zabeleže pobjede? Imamo Matiju Kasadeja, Mateja Ferrarija ili se svodi na Dominika Egertera iz Švajcarske i Erika Granada iz Brazila? Pa i tu je, mislim, ista priča. Ova dvojica su pokazali da stvarno mogu da budu super brzi, ne samo što su Italijani, tako da toj kategoriji je potrebno da svi budu u vrhu, da uvek nam je neko nedostaje ovim trkama ili padovi ili tako neke nezgodne situacije, kao recimo i Granado, možda loša forma Le Mans, ali ovde nam, mislim da nam treba i sva četvorica i da mogu da budu stvarno dobre trke. Ali ja iskreno mislim da treba sve Italijane i Nikolu Kanepu i... Mislim da čak da u Moto E u Mugello imaćemo dosta velike razlike, pošto trke su kratke, 8 krugova je samo i onda nekako grupa bude tu, ali mislim da ćemo u Mugello videti u stvari razlike u klasama između vozača na cilju. Ja jedva čekam, moram ti priznati da ovo vidim. Inače, mislim da mnogo pomaže što imamo po dve trke po vikendu i ono što je super, deki, prvi put Moto E stiže u Mugello. Meni to dopada, iskreno. I jedva čekam zapravo da vidim šta će se tu desiti. Pazi, Mugello, električni motocikli, želim da vidim na pravcima koje će biti maksimalne brzine i želim naravno da vidim to uzbrdo, nizbrdo. Nisam čak ni siguran da će moći da izvuku 8 krugova, moram ti priznati. Čak mislim će biti 6 ili 7, moram da proverim kako najava. Da. Ali želim da vidim i da čujem motore. I to govori u stvari o kompleksnosti te staze. Jeste. O, idemo gore, idemo dole. Gore. Ajde dole, ali gore. Treba se popeti. Treba izvući startni pravac treba, na maksimum treba. I treba poslati onaj splet sa druge strane, tako da ima tu da rade ti motori, elektromotori. Elektromotori i biće zanimljivo. Hajde da vidimo, samo da ne pada kiša, ja iskreno se nadam da neće. Pogotovo što u Mugellu kao ekipa koja komentariše nismo bili, ja mislim, 10 godina. Od 2012. Išli smo na druge staze, išli smo u Brno, išli smo u Valenciju, išli smo u Barcelonu, išli smo u Mizano, Mugello nekako se nikako nije namestio da idemo u Mugello. Evo, posle 10 godina, inače, moram da spomenem, neću da ih imenujem, ajde, nisu mi dali dozvolu, ali jedan sada par roditelja
se pre 10 godina upoznao na putovanju za Mugello, devojka koja je na forumu bila toliko aktivna sport kluba da je u to vreme Sava producent rekao, molim te Srđane, daj ovoj devici nekako da se odužimo, mnogo voli Moto Grand Prix. Mi smo išli kombi i rekli smo, ok, može sa nama, tada smo mogli da je uvedemo kao našeg gosta i išao je pobednik jedne male nagradne igre u kojoj smo rekli ko prvi odgovori na tačno pitanje koji vozač je prvi zapravo spojio titulu 125-255 kubika, nije Valentino Rossi, ukoliko vas zanima. Gospodin Reed je u pitanju, hilo, prostite, je u pitanju, ali činjenica je da smo došli do toga da se njih dvoje upoznaju na tom putu i stvori se ljubav, neverovatno. Tokom tog putovanja danas, eto, su roditelji, imaju prinovu i baš mi pisala danas, devojka kaže, vidi šta smo stvorili od 10 godina od Mugella, rekao, to je ta ljubav prema Moto Grand Prix. Ajde, vidjet ćemo kako će ljubav da se stvori ovoga puta. Ljudi, ja se nadam da ste uživali, mi ćemo polako da se odjavljujemo. Vanja, koliko trajemo? Sati 45, o, šokiran standard. Sam. Standardno. Ali dobro, što bih rekao, sat i po, pa nema šanse, ipak uvek malo mora da se prebaci, ali ljudi, nadam se da ste uživali. Reci mi samo, jel si ti tamo ili još putuješ? Ne znam. Vidi, znaš da se sa mnom to ne zna, ta vremenska dilatacija. Dobro. Plan je da smo već tamo, jer trebalo bi u 6 ujutro da smo krenuli i da smo stigli. Uz granicu, prelaze, sve situacije, pronalaženje smeštaja, u smislu da nađemo tačnu ulicu, broj i tako dalje. Dolazak, ja se nadam da smo uspeli da sada zapravo se pripremamo za veliki dan. Ima mnogo toga što ćemo da uradimo, ja se nadam u četvrtak. Jedva čekam, moram samo u četvrtak, petak, subota, nedelja. Jedva čekam, moram ti priznati, Mugello je jedna od onih staza koje su prave trkačke. Kad dođeš, osjećaš to trkanje. I jedino preporuka ko ide u Mugello, ljudi, sporedni putevi, izbegavajte autoput, pogotovo u dolasku, lako može se desiti da zakasnite, ne znam da li će biti gužve kao prethodnih godina ili ne, to je opet taj čuveni test s početka podcasta koji smo spomenuli, držim palčeve da će zaista biti prepuno, jer to negde obećava prosto iz perspektive Moto Grand Prix-a da su stvari nekako na pravom mestu. A da, da, podsjećate me, ne, nismo završili, jao, deki, da, izvinite, jao, moram da odvezem krug Mugella, da, dobro. Pre nego što krenem, samo da napomenem dve stvari, Jose Antonio Rueda je novi vodeći u juniorskom Grand Prix šampionatu u Moto3 klasi, Junior GP, takozvana kategorija, samo da napomenem, dve trke održane u Valenciji prethodnog vikenda, a želim da pohvalim gospodina Luka Satulovića, tri trke, tri pobede, bukvalno, ljudi, aplauz i sjajne trke imao. Lukas pobedio Aleksa Eskriga i bio je ispred Kardelusa, Čavijera Kardelusa prvi, tako da zaista fenomenalno je to izgledalo i čekamo Lukasa da se vrati u šampionat sveta Moto2 kategorije, a sada jedan krug Mugella, da ipak ne možemo ispod 2 sata, ne vredi neki, kad god pokušavamo, ali ono što pokušavam... Sada je da podcast traje manje od 2 sata. Ali ne ide. Jao, gledaj sad kako se vozim u djelo. Evo, Monster Yamaha, sama se javila. Šta ti kažeš, koji motocikl? Taj. Da vidimo šta Fabio može. Ajde da vidimo. Nećemo sa Frankom. Pa nemoj, ja sam ga ubugaljio prošli put. Ne, okej, okay, idemo quick mod. Jel tako bilo? Sam ja bio Franko prošli put. Jesi. Jednom sam bio Franko i nikad više. A to je, on je prošao kroz Ogradu. Ja sam prošao kroz Ogradu. E, ali hoćeš da promenim, ja pošto smo padnem, bili... Ja kad padnem, ja nežno padnem. Pošto sam već bio Fabio, hoćeš nekog Italijana, ajde. Pa ajde, možeš. Ja, znaš koga ćemo. Teka, gde je u celoj ovoj priči? Kako? Ne, čekaj. Dovi. Tako je, deki. Jer time dobijamo Italijana, dobijamo legendu. Kako si, legendi? Ima, ja mislim, i legendi. Ali, ovo je, evo, čekaj, da. To Vanja, mada. Čekaj, ja da probam sa ovim zvukom ovde. Ti samo pusti zvuk slobodno. Čekaj, da se snađem. Ajmo.
Mada ne kasni zvuk u slušalicu. Možda mi... Ajde, dovi. Ajmo, dovi. Ajmo, dovi. Po meni je jako ključan ovaj sektor za, za momke sa ovim motociklima koji nemaju tu prednost u brzini. Ovaj izlazak ovde mnogo važan. Loš sam ovde bio, ali bar sam ostao na motociklu. A ne, ima auto kočenje. Pa dobro, nećeš bar pasti, okej. Okay. Možda se kočio. Malo sam postao bolji, deki. A ne, on mi koči, ne vredi. Nema veze, ajde, bar da vidimo kako je staza. Da publika malo vidi staze. Ovde isto jako važan sektor za ove momke. Ovo je vrh brda. Da. Rabijata. Da, da, jako važno mesto za Fabija, pre svega. Agresivno na gasu. Ali sam se ponadao da ga imam, deki. Travica.
Čekaj, ovo je, verujte mi, ljudi, besmisleno. Znači, ja bukvalno ne kočim, ali dobro, vidjeli smo krug. Si zadovoljan što bolje izgleda? Kako ne, viš da je kombinezon dobar, nisi ga mnogo izgulio. Da. Šta su ovde options? Ja, controls configuration, ne, to je u redu. Nema, gde su mi riders assist? Verovatno ovde. Race options. Kako? A dole, ne vidim ga od kamere. Aha, dobro, dobro, dobro. Auto brakes, nemojte ljudi. Ne treba mi assistit. Brake input. Pa ajde, nek ostane bar to. Transmission. Acceleration, to mi ne treba. Ma ne treba mi ni ovo. Off track aid, to je da ne moram da trčim po njega, to je u redu. Brake input, ma sve to, disable. Ajde, ljudi. Ne, veruj mi, mnogo manje osjećaj imaš, ne znaš šta radiš. On ti nešto preuzme u kontrolu i ti se pitaš šta se ovde zbiva. Samo probamo. Da ima da će biti bolje, ako ne bude, nije, i to je to. Veselo, deki. Ipak je bolje kad on koči. Ipak je bolje kad on koči. Dobro, bar sam nasmeo Vanju. Ali Vanja ovako se uči. Ne, ne, ono nema nikakvog smisla, ništa ne radim. Jer što ne treba mi ponište krug, sišao sam sa staze, a man. Viš koliko bolje koči, pogledaj. Uff, dobro, dobro. Blokirao sam prednji točak. Bi. Malo blokada točka, ali pogledaj koliko je bolja kontrola. Verite mi, mnogo, mnogo je bolje kad nema pomoći. Koliko god delovalo. Znaš, ovde se stvarno krećeš, ne vuče te nikakva nevidljiva sila, ne znam gde, nego... Bespotrebno si ga ispravio. Da, da, ispravio sam ga pogrešno, nisam bio siguran u sebe. Ali pogledaj, već sam bolji ovde. Opa! Oh!
ne! Okej, okay. Mislim da ovo moment kada treba kažemo, to bi bilo to. To je moment kad trebaš da shvatiš da ne trebaš da hvališ ni sebe. Ali dobro. Okej. Okay. Komentatorska kletva komentatora. Komentator komentariše. Obrnuo si igricu, to je to. To je to. Ajme, Vanja, ovo je, kraj. Ovo je paradoks, ovde smo otvorili paradoks. Vanja, hoćeš ti u duhu da pustiš snimak svih Patreona snimljenog podcasta ili hoćeš da se oprostimo kako dolikuje? Kakva nameštaljka, kako dolikuje u Ayrton Senna knjizi koju možete kupiti ekskluzivno još uvek shop.infinitylighthouse.com zajedno sa Crveno i Crno, Mihael Schumacher, zajedno sa Kimi Raikkonen, zajedno sa još malo nekim knjigama. Vreme je da se pozdravimo od naših Patreona i da pročitamo vaše imena. Hvala vam za svu podršku. Nadam se da ste još uvek sa nama, potrebni ste nam svakako i mi smo vam prezahvalni za sve što činite za nas, a naši Patreoni su, a kao i onima koji su YouTube membersi i koji su se učlanili u kanal Infinity Lighthouse-a. Ozren Prpić, Jelena Jeremić, Sava, Ivan Toškov, Stefan Dulić, Mladen Krstić, Marko Mostarac, Marko Bogavac, Njena Divić, Toni Ruščić, Ivan Maksimović, Zoltan Mezej, Mario Vidović, Miloš Banduka, Aleksa Vučić, Zoran Šalamun, Ivan Simeunović, Predrag Simić, Đorđe Radović, Mihajlo Krgović, Filip Banovački, Nikola Božinović, Nena Đorđević, Miroslav Vučinić, Monika Erceg, Omer Kovačević, Aleksandar Gošić, Jelena Mak, Luka Savović, Žorž, Stefan Vidić, Mlađan Antić, Marko Ćur, Borko Božunović, Milan Nešković, Bojan Mijatović, Petar Relić, Nenad Simić, Boris Gvozden, Andrej Božo, Josip Kovačić, Mirina Živković, Boris Golubar, Đorđe Andrić, Zorana Vidić, Luka Manitašević, Ljubo Đurović, Miloš Vuletić, Dušan Ristić, Marina Mihajlović, Nemanja Miloradović, Vukašin Vučenović, Đole Bronkos, Miroslav Cvetić, Stefan Milošević, Antonio Novak, Jasenko Samarđić, Nikola Stojanović, Mihovil Stamičar, Zoran Majdov, Nemanja Jeremić, Stefan Deljković, Lazar Pević, Jan Gajan, Aleksa Jelić, Tijana Vujdanović, Boris Kujundžić, Aleksandar Antonović, Nemanja Zagorac, Dejan Vujović, Aca Vizla, Milan Ristić, Igor Vučković, Vukašin Jekić, Igor Gašparević, Aleksandar M, Žarko Milić, Branko Bisački, Dejan Đokić, Bahter Abdurmanov, Bojan Marko, Valen Stojičić, Ognjen Ugurjanović, Ertan Prelić, Andrija Todorović, Emir Mešić, Miloš Todorov, Pavle Njemec, Đorđe Đukić, Vanja Radulović, Vladimir Petković, Vladimir Filipović, Aleksandar Jurić, Strahinja Blagović, Depressed Cody, Garbrandt Fan, Jovan Jordan, Stefan Stanković, Boris Erceg, Katarina Marković, Ivan Panajotović, Ivan C, Dimitrije Mišić, Veselin Veselin, Vukičević, Andrej Bicok, Nebojša Živanović, Andreja Branković, Nenad Pantelić, Jugoslav Krastić, Vlada Ivanović, Stefan Janković, Aleksandar Banovac, Miloš Radosavljević, Grgo Živaljić, Matija Rajić, Zoran Cimeša, Petar Nujić, Danijela Ilić, Ferenc Laslofi i 26 tajnih pokrovitelja. YouTube članovi Neven Bio Centar, Nikola Grđan, Miloš Tanimirović, Vukašin Felbov, Igor Ilić, Voča Pero, Marko Stilković, Bakadu, Bojan Gitarić, Ivan Magdalenić, Ivan Vujosinović, Resničanin, Mladen Mladenović, Tatjana Lemajić, Veselin Vukičić, Stojan Sabo, Mladen Dukić, Marko Bogovac, Branislav Dević, Vukašin Vučenović, Almedin Ahmetović, Nemanja Labović, Aleksandar Kockar, Miloš Zed, LFC, Nikola Kojić, Nemanja Miloradović, Zvonimir Papić, Ivan Božanić, Marina, Vlada Ivanović, Oliver Nikolić, Andrija Todorović, Jelena Jeremić, Kalabi, Jao, Aleksandar Nikolić, Luka Skok, Petar Bjelić, Milorad Relić, Nemanja, Bojan Markov, Danilo Petrović, Nenad Simić, Nemanja Bračko, Kosta Berić i Aleks Vulović. Bilo je to 204. izdanje Lab 76. Nadam se da se vidimo sledeće nedelje, sutra, juče, preko sutra, kada god da je ovo emitovano. Pozdrav od cele ekipe Infinity Lighthouse-a. Deki, ja vas pozdravljamo i kažemo na 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ćao svima! Svima.